Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i dobrodošli u našu 44. epizodu koja će vam biti posebno zanimljiva jer imamo ekskluzivnog gosta koga slobodno mogu da kažem jurimo već godinu dana i evo napokon je s nama. Jedan od najboljih golmana svih vremena, po mnogima i najbolji, klubska karijera kao i reprezentativna bile su fantastične, a koliki je trag ostavio najbolje svedoči i da su svi naši gosti u prethodnih 43 emisije ga barem jednom spomenuli. Da ja ne dužim Paju previše. Da krenemo. Pa znaš kako, ajde, ja pre nego što zvanično predstaviš gosta, ja prvo da ti poželim srećen povratak sa mora, što si ovde i imat ćemo možda neke novitete, ne toliko prijatne, ali o tom potom ne, neću da pričam sada o njima, zato što neću da se kačem na neprijatnosti ovako jednoj lepoj emisiji. I samo da kažem da čestitam vaterpolistkinjima Vojvodine osvojene šampionskoj tituli, možda ćemo na kraju emisije da pustimo neki snimak, eto čisto da ih pozdravimo na taj način, da kažemo da Radnički vodi u finalnoj seriji prvenstva Srbije protiv Novog Beograda 1-0, jedna vrlo dramatična utakmica odigrana u sredu, Radnički slavio posle peterca, prvenstvo se nastavio u subotu, utakmica broj 2, eventualno majstorica sledeće srede, tako da eto, domaći šampionat vrlo interesantan i nadamo se će naredne godine biti još interesantniji, a sada nestrpljivi smo svi, ajde da zvanično predstaviš goste. Mislim da je svima jasno kada sam rekla najbolji golman svih vremena, a toliko smo poruka i komplimenata dobili na našim profilima, da znamo da ste svi jedva čekali da sa nama bude Denis Šefik. Denis, je dobrodošao u studio Na kraju univerzuma, konačno si nas posetio, mi smo jako srećni zbog toga, kako se osjećaš ovde kod nas? Odlično, hvala vama na pozivu, vrlo prijatno za sada. Sjajno. Denis, znaš kako, Marina i ja imamo neka, kombinujemo malo, neka krenemo od s kraja, neka s početka, ja ću sada onako, volio bih da počnemo onako od starta tvoje karijere. Prvo, drago mi je, mnogo mi je drago što si ovde i verujem da će ti sledeći put kad te budemo zvali biti lakše da dođeš u sledeće gostovanje. I, imamo informaciju neku i to mi si pričao negde da si sa 8 godina počeo treniraš u Crvenoj zvezdi kod trenera Nenada Vasilevskog. Zašto vaterpolo, zašto golman? Pa dobro, to mi je prvo bilo najbliže na 11. aprilu, jer sam ja živo na Beogradu u 63. bloku i onda je to bio najbliži bazen na par minuta od zgrade. I onda sam tu proveo jedno 2 meseca. Nije dugo trajalo i prekinao sam tada, ne sjećam se ni zašto, ni ovo, ali sam prekinao posle 2 meseca i onda tek nakon jedne utakmice u fudbalske utakmice, ne znam koja je bila, taj trener Nikola je bio na Partizan igrao neku fudbalsku utakmicu, videli smo se na stadionu i onda on rekao da je u Partizanu mom ocu i onda on mene odveo posle jedno 10 dana u Partizan na trening i tako krenuo. E sad, mi znamo da si bio talentovan i za druge sportove, ali da je vaterpolo presudio i možda pod uticajem oca, ali si Zvezdu brzo zamenio Partizanu. Da. Pa dobro, to je, bio sam na više sportova, sam išao, to je istina. Da kažem, možda i da jesam, imao sam nešto, malo ljudi zna, bio sam na takmičenju gradskom, u plivanju, naprimjer kao vaterpolista sam pobedio prvaka države u prsnom stilu i mislim da sam tad čak nešto bio, imao sam nešto blizu rekorda, sam bio, sam plivao oko 30 sekundi na 50 metara, što je jako bio dobar rezultat tada za, možda i dan danas nije toliko loš za 50 metara na prsnu. Da. Tako da možda na to ste misli jako, ali bavio sam se, onako išao sam na više sportu, ali vodu sam najviše volao od malena i tako je vaterpolo dobio mene i ja njega. Denis je, ono, to taj neki period odrastanja 90. bili su prilično onako lude godine, živjeli smo ih i ti i ja. Znam da si navijaš Partizan, da si išao na utakmice i ti smetalo što si ovako provodio možda manje vremena sa društvom posle tih napornih treninga ili si smatrao tada da imaš dovoljno obaveze, dovoljno vremena za sve aktivnosti? Pa jeste, nekad mi je smetalo onako, imate osjećaj da ćete nešto da propustite kad ode neko društvo, tako negde. Mislim da nisam bio na jednoj rekreativnoj nastavi, tu sam baš onako se iznervirao, međutim posle toga je bilo neko takmičenje da sam bio sa reprezentacijom starom i onda sam uzeli zlato na tom takmičenju u Genovi, ja bio proglašen najbolji golman i onda sam zaboravio sve. Isplatilo se. Da.
Igrao si za Student godinu dana, filijalu Partizana. Tako. Da li si već tada znao da te čeka lepa karijera? Šta su ti treneri govorili? Pa niko ne zna tu da ga čeka ili ne čeka. Taj su Student su išli uglavnom mlađi igrači koji treba da steknu iskustvo i da vide kako izgleda braniti za prvu ligu, u stvari, mada je to daleko od onoga što je nije isto braniti u Studentu i Partizanu. Ne. Neki su igrali ceo život u Studentu, pa nisu mogli da pređu u Partizanu, to je normalno. Mislim da je ta godina meni onako dosta me razvila. Imao sam dosta dobrih i utakmica za Student tada. Dosta dugo je trajala ta sezona, posle sam pred kraj sezone se vratio. Bio sam u Partizanu, ali nisam imao pravo da nastupam jer je Dragan Jovanović napustio pred kraj prvenstva Partizan i ostalo se na jednom golmanu Kuljači i onda sam ja tu bio kao ispomoć te godine do kraja prvenstva. Sad ono što je meni zanimljivo, svi naši gosti ovde su rekli da ne vole da plivaju, a ti voliš da plivaš. Pogotovo golmani. Da, pogotovo golmani. Pa, kako kad? Kad? Da. Ti si samo dobar plivač, a to ne znači da si voleo. Da, mislim, pa, voleo sam kad nemam previše obaveza. Kad su bili teški mnogo trenizi, pa je, smo jedva čekali da izađemo iz vode. Pa, prolazili su se te i pripreme reprezentacije da su nekad trajale beskonačno dugo trenizi. Uglavnom je to imalo, ali nekad i nema, nekad ima. Kad se pretera, onda ima i kontraefekat. Mislim da je to na sve ostaje, ali dobro, to svi moraju prođu i mislim da je to jedan normalan deo puta ka nečemu što želiš. Pričat ćemo nešto kada sam je prošao kroz glavu, ali neću da napravim tu digresiju, zetit ću se na kraju da malo popričamo i o tvom pokornom ocu Neši koji je i tekako bio aktivan u vaterpolo svetu i dosta pomagao na svim poljima, ali o tom potom, ajde, pričat ćemo o tome. A sećaš se debija Denise za prvi tim? Uz koju si ti generaciju rastao i koga ste gledali u tom trenutcima, od koga ste učili i skupljali neka iskustva? Pa dobro, ja kad sam došao prvi put na Banjicu, bio kraj 88. godine, tako da. Imao sam 12 na 13 godina ili početak 89. i vrlo brzo sam ušao u takmičarski pogon, preskočio sam dosta golmana koji su i duže trenirali i postao sam drugi golman za 75. godište. I tad naravno su bili, to je bilo ono vreme stare Jugoslavije kad niste znali u kog igrača više da gledate ili da blenete kao što su nam, to su zaista bila vremena, imali smo dobre idole i bio ipak drugčiji sport tada. Mislim da u svim segmentima smo mogli da se ugledamo na njih, bila su drugčija, malo zdravija vremena, prvenstveno to što se pravilo da budemo ljudi pa tek onda igrači. Mislim da je to izbacilo sav kvalitet u svim sportima koji je bio u toj staroj državi. A kako neko ko je sada najbolji golman svih vremena gleda na svoje prve utakmice? Je li bilo straha, treme? Pa evo sad me pitao da se sećam kad sam debitovao, to je prva utakmica mi je bila to u prvu ligu koju sam odigrao. To je bio Student, ali se ne sećam koja je utakmica bila. Znam da sam imao par dobrih partija protiv Zvezde, sam imao baš dosta. Sa Bečem smo igrali nerešeno. Toga se onako sećam jer Beč je bio ekipa koja je bila kandidat za prvaka, za osvajača prvenstva. U Partizanu sam tada 93. na 94. na 95. uzeo prvi trofej. Tad smo uzeli duplu krunu posle dugo vremena i to mi je bilo onako prva sezona koja mesto, mada tad nisam branio, Kuljača je bio prvi golman, ali mi je onako ta sezona ostala. Kad uzmete prve medalje sa klubom, to vam onako ustane upečatljivo, bez obzira što nisam imao neku minutažu. U prvom mandatu sa Partizanom osvojio si tri nacionalna kupa, jedan šampionat, i koji od tih trofeja ti je bio najdraži, pošto crno-beli nisu baš bili toliko dominantni u tom periodu? Pa šta znam od tih trofeja, a možda to prvenstvo sa Bečem, što je bilo, ipak je bilo dobro, kažem,
nije isto kad vi branite i kad ne branite, mnogo više daleko je drugčiji naravno osjećaj. Ali su mi to bili onako prve medalje sa klubom i to prvenstvo mi je ostalo tada s Bečem, igrali smo na pet utakmica, ja mislim. Bilo onako baš muško finale posle dugo vremena. Iako je i pre toga godinu dana smo izgubili od Budve u finalu i to je bilo finale. Bilo su... Eto da kažem, to kad sam uzao prvo prvenstvo, to mi ostaje onako, toga se sećam, na primjer od svega toga se sećam dan danas kad smo dobijali te medalje na Banjici, to mi je ostalo, ostale slike nemam baš toliko slavije. Da, znači da je to to. Da. Žele, kaži mi šta tu Partizanovu školu čini specifično? Znam da si je nekom od tvojih intervjua si uporedio sa Ajaxovom školom u fudbalu. Pa, ona je i važila sa Ajaxovom školom u fudbalu kao najvećom školom, najboljom na svetu, pa specifično je bilo, prvenstveno je bio rad strahovit na prvom mestu, od onih najmlađih do najstarijih. U to vreme, kažem, bila su merila vrednosti onako po meni mnogo bolja nego danas. I imali ste, kažem, prvo je bilo merilo da od vas prave ljude, pa posle da ćete vi biti igrači. Mi smo tu onako provodili vreme, ja kažem, i uživali smo uz to, bez obzira što, kažem, propuštali smo neke ovako stvari, ali to je minorno u odnosu na ono što vam se vrati posle. A dosta je bilo bitno i obrazovanje. Tako, pa tako je, nisi mogao da dođeš ako padneš godinu, nisi mogao da se baviš. Ja ne znam jednog igrača koji je, mislim da kažem, nisam ja bio neki učenik daleko od toga. Ali sam uvijek bio negde oko dobrog, tako su i ostali. Nije bilo baš ni Vukovaca previše, ali kažem, morali ste da imate neko osnovno znanje i da vide da bilo je jako bitno da nisi ukoren u školi, da ne praviš probleme. Dolazili su, gledale su se knjižice, ali mislim da to nije bilo samo u vaterpolu. Kako sam čuo, to je bilo i u drugim sportovima tada. Dok sada, danas je to nešto sasvim drugčije. Danas je totalno nebitno da li si ti završio jedan razred osnovne škole ili studirao, ne znam. Na svim nivoima. Prava, isto ti je, samo da si dobar u bilo kom sportu, da možda se izvuče profit iz tebe i, nažalost, mislim da je to možda problem koji će nas snaći. Nisi spomenula si muško finale sa Bečem, a onda se 95. seliš u Bečej, gde se stvarao jedan pravi internacionalni dream team. Tada je još Oštar branio, koliko ti se promenio život, stav prema vaterpolu? Pa tamo sam isto bio drugi golman, tamo je Dragan Jovanović je bio prvi golman tada kad sam ja došao u Bečej, 95. i 6. onda je Šoštar došao, 97. 8. 9. ostao, 4 godine je. Ja sam i posle vratio Partizan pa prešao u Jadan. Mislim da mi je Bečej onako bio sredina, možda najbolja kroz karijeru za vaterpolo. Nije kao u Crnoj Gori, polu divlja onako. Sredina da isto je želja velika i u gradovima za uspeh, nego jedna mirna sredina koja je tada bila perfektna za vaterpoliste. Jedan gradić mali koji sa dosta prijatnih ljudi koji su živjeli, koji su, znate kako uvek kad odete negde ima neko koji navijaju kao za vas, navijaju, vidi se i da navijaju protiv vas, ali tu su tamo, kažem, bio jedno mirno mestašce sa fenomenalnim uslovima za i treninge i utakmica, dobar bazen, dobra sredina, mirni ljudi i da kažem da od onog starta onako neki sam mir možda najveći imao tamo, bez obzira što je tamo, kažem, tek sam kasnije postao prvi golman, ali i branio sam neke utakmice.
ali mislim da je to bila fenomenalna sredina i žao mi što nije potrajala duže, bez obzira što sam ja otišao dosta ranije pre nego što je još gotovo bilo. A Vlah Orlić, Nikola Stamenić, kakve je tu, kakve tu saradnje bili i sećanje to finale Euroligi 99. Ti si pa ja deo tog tima. Nisam, ja sa Nikolom nisam imao mnogo, da kažem, saradnje. Nisam ja tih godina bio nešto na priprava. Nismo se, ne da kažem, slagali, nego jednostavno bile su neke okolnosti koje možda i bolje nisu za za priču da ja nosim moje stave, zašto ja nisam da, okay. Možda nije mi to problem, ali nije lepo za dobro za emisiju. Ja sam malo provodio vremena na pripremu tada sa Nikolom. Nikola nije bio u Beču, u Beču je bio Bata Orlić prve godine i uzela se dupla kruna. Bata Orlić je bio jedan veliki onako da kažemo radnik, ali je vrlo često volao da sve svoje promašaje prebacuje na druge isto. Ali dobro, on nije bio jedini, dosta ih je takvih koji krive svakog, da svoje promašaje krive druga. Da. Ali sigurno da čovek koji je moj odnos sa njime ne može da uskrati njemu ono što je on napravio u jugoslovenskom vaterpolu. Znači, to je čovek koji je digao jugoslovenski vaterpolo na nivo na koji je on došao, a došao na nivo da je najbolji na svetu. Ali kažem, tada u Bečeju je on bio trener, pa je bio Petar Porobić koji je u Crnoj Gori bio selektor i reprezentacije SCG zadnje i posle Crne Gore. Da kažem da taj stručni štab je bio dobar i jako se dobro radilo. Mi smo bili tada, te godine nisam samo ja došao, došao je Anto Vasović, Jugoslav Vasović, pre toga su tu bili Aleksandar Šapić, Ćirić, bio je Vukanić, Milić, Goran Krstonošić iz Bečeja, Mesar, znači jedna ekipa sa Zuje Davitejani, on je otišao, bio dobar igrač, grozijski možda najbolji igrač, jedan jako onako gabaritom nije bio velik, ali je srce imao ogromno i bio pravi Gruzijac, onaj što kaže. Nije ga bilo lako čuvati i nije bilo lako igrati sa njim. Jedna dobra ekipa gde smo došli nas, ja evo ako se setim, znači te godine došao Anto Vasović, Jugoslav, ja sam došao, ne mogu da se setim više, i te sezone smo uzeli duplu krunu. A opet smo ispali u kupu, Len smo prvi put imali, to je bio sudar hrvatske i srpske ekipe nakon ratova. Mi smo bili domaćini u Segedinu, oni u Kranju. I mi smo tada ispali od tog Solarisa, mislim da smo bili duplo bolje ekipa od njih. A da kažemo na kraju da je bila uspešna sezona, smo uzeli duplu krunu i kažem, šteta je što taj Bečej nije, tu je taj svoj Apatem bio glavni sponsor koji je onako veoma moćna fabrika i to nisu neke pare bile za vaterpolo, ali nakon toga i kad se promenilo vlast 2000. godine došlo je do promena i tamo i više taj klub nije bio ono što je bio. Izvinjam, morat ću da se ubacim, ja ti spomenuo si određene, da kažemo, kolege i oni su i bili gosti ovde i ono što me najviše zanima, pamtiš li neku anegdotu iz Bečeja, nešto što prepričavate na okupljanjima, ovde su bili akteri iz različitih generacija? Pa šta znam. Ima li nešto što ti prvo padne na pamet, kad neko proslava ili nešto što je karakteristično? Pa sad ne bi mogo da se setim, znaš. Ne znam, okay, stvarno. Okay. Ne mogu da se setim šta bi moglo da izvojim kao neku onako šaljivu smicalicu. Bilo ih je sigurno. Pa bila, sad mi je onako, setit ću se vre, ako se setim. Neke stvari ne mogu baš ni da se dele, dobro. Ne, može, to nisu. Da. Ne sjećam se ošte da je bilo tamo, naravno ima stvari koje se ne dele, to su ružne stvari, ovako stvari mogu da se dele i nije problem.
Ja, kaži mi, što si se posle tog finala 99. rekao, pričali smo o tome, izgubili ste finale Kupa šampiona, ti se na kratko vratio u Partizan. Kako se to dogodilo? Zašto i zašto je kratko trajalo to opet u Partizan? Pa to je Partizanov. Ja sam došao u Partizan te sezone da bi, jer sam već dugo godina bio drugi golman. Nisam bio i da bi počeo da branim. Međutim, to se nije desilo ni u Partizanu. Ko je tada branio u Partizanu? Kuljačević. Onda branili smo po pola, onako. On prvu polovinu, ja drugu polovinu. I onda, tek iduće godine, kad sam otišao jadan, postao prvi golman i onda je to, da kažemo, da je taj klub možda imao samim tim što me stavio kao prvog golmana najveći udeo u mom razvoju, u mojoj karijeri. E, to sam i htjela da pitam. Otkud ti u Herceg-Novom? Pa, tad je golman koji je bio prvi golman Jadrana, Jančić, on je bio isto dosta jako talentovan golman. On je prešao u Bečej i ja sam trebao da je, međutim, ja sam imao neka saznanja da tu više bar otprilike para neće, kao što se desilo na kraju zbog nekih stvari. I opet idem da budem drugi golman, da se vraćam. Bađo je stvarno učinio sve da se ja, ono, razgovaro sa mnom, zvao me maltene svaki drugi dan, ali meni više nisu ni pare bile bitne, ovo samo da počnem da branim. I onda sam dobio poziv od Jadrana. Taj golman koji je bio Jadran otišao je u Bečej. I onda on tu verovatno napravio pogrešan potez u karijeri, bio drugi golman Šoštaru tada i da bude prvi golman nakon toga. Međutim, Bečej se raspao posle te godine i čak mislim da i on više taj. A bio je dosta dobar golman Jančić iz Herceg-Novog, dobru visinu, bio je onako brz, imao je i dobar instinkt. Jedan golman koji je mogu da ima dobru karijeru, ali nekad vas pogrešan potez košta jako puno, nekad malo manje i tako. A što se tiče, što sam pitali za Jadran, mislim, na taj način sam ja zavio pitanje da nije on otišao u Bečej, da li bi, jer on je jako dobro branio u tom Jadranu s Herceg-Novog i oni su se polomili da njega ostave u klubu. I došao sam u Jadran i onda ja sam tamo imao takve partije da je bilo više redko. Mnogo teško bilo da bi i kad su doveli drugog golmana, posle mene su zvali posle godinu dana nazad i ja se vratio i to je, kada kažem, onako, tu sam pokazao sve što otprilike zna. Pa i samo mikrofon želi približiti. Da, baš. Tri titule, dva kupa. Ajde malo posjeti me na stvaranje te ekipe. Ko je igrao, koliko ti je bilo teško? Prvi put se tada odaljio malo više od kuće. Ipak je bio si Bečej blizu. Ma kako dobro, od koje to je. Sat vremena letom, još pola sata ko nije. Mislim, ili kolima 7 sati, nije to ništa. Da. I si živao konstantno ili si ono bio malo relacije? Ne, to ovo vreme sam živao u tamo. Pa to kad sam došao, video sam da ekipa činilo mi se da je talentovana kao što i jeste bila. Nisam ja jedini došao, došao je Aleksandar Nikolić Splića, koji je sada trener u Partizanu, i Nenad Petrović Oliva, koga smo zvali, koji je bio bek isto iz Partizana. Njih dvojica su bili jedni najboljih drugova tada isto. Ovaj bio bek reprezentacije, više nije igrao za reprezentaciju, ni Oliva nije igrao, ni Petrović, ni Nikolić nisu igrali više za reprezentaciju, ispali su za reprezentacije, kako Nikola više nije selektor bio, došao Nenad Manelović i nas trojica smo došli u Jadran iz Herceg-Novog. Tamo je bio Boris Loković, koji je bio klinac još, ali se videlo da je jako, jako talentovan. Predrag Jokić, koji je tada već 18 godina pokazivao na beku da je, boga mi, tad sam ga vidio već da možda bude najbolji bek na svetu, kao što je on i bio u jednom momentu. Vladimir Gojković,
Znači, to onako, ta tri ostalo su onako, bio Siniša Matijašević i levoruki, koji je, nažalost, morao. On imao dobar šut, onako da kažem. Svi levoruki šuteri su bili dosta nezgodni. On je zbog tog problema sa srcem, imao je problem sa srcem i druge godine morao da prekine karijeru. Bio Strugar koji je igrao, onako bio pri reprezentaciji, jedan igrač iz Kotora koji je igrao i u Bečeju, i u Kotoru, i Jadranu dole. Igrač sa velikim kvalitetom, ali i jak fizički, ali je onako da kažemo bio pravi Crnogorac poludivalj, kad mu nešto dođe, on zbog gluposti prekine i ne interesuje ga ništa. Onda je teško bilo sa njime nekad, iako je dobar momak, razgovarati jer je pošten i ovo, ali a nije ni glup, znači vrlo pametan, znači, ali izgleda mu to nekad izbije. Da ne kažemo šta je čovjek. E, a znaš šta su govorili nekad često ovdje, ovi, ti bili su nam ovdje i Boris Loković i Vlada Gojković, Miloš Ćepanović je bio, i recimo Boris i Vlada su pričali da im falo u karijeri, da su žali što nisu recimo prošli Partizanovu školu. Da im je falilo malo više te radne etike, kaže, malo su imali, onako suviše su imali nekad pristup, onako lako ćemo, da su to i kroz rezultate nekad tokom karijera, kad treba da nagaze protivnika, da ga pobede, da su imali ta neko opuštanja i da smatraju da je, recimo, da im je nedostajalo to što ste vi imali, ta Partizanova škola. Ne znam da se slažeš sa tim, pošto si ti prošao u Novom Dosta. Vidite, ovako, ja sam tad, kad sam branio za Jadan, igrali smo s Partizanom i u Partizanu je došlo do promjena. Šoštar i Igor Milanović su smenili Avramovića i ekipa je prvi dve godine onako uzela jedno prvenstvo, pa se posle raspala, otišli su igrači zbog dugova čega već. I tada su Igor Milanović i Šoštar počeli da vraćaju malo Partizan na neke svoje godine, kad se počelo da se radi disciplina, rad, disciplina, jer Partizan već počeo vremenom, što se nažalost desilo unazad par godina, da ide nizbrdo. Međutim, tad smo igrali s Partizanom jedno prvenstvo gde je Jadran izgubio prvu utakmicu 6-7-0 na Banjici, da ovo sada dobro, oni nisu mogli da znaju kakva je Partizanova ta škola, mogli su da čuju sad. Sigurno da svakome nedostaje ta škola u razvoju, ali s obzirom da smo igrali tad Jadran Partizan, ne može da bude dve škole Partizanove u istim, znači, ekipa, tako. Moguće, sigurno, ne samo njima, nego fali to svima. Svi, svaki igrač bi bilo dobro da prođe tu školu u kojoj smo bili, jer mi smo kao klinci te pripreme, gde su treninzi dnevno bili minimum 7 sati dnevno. Na planini to treba izdržati. To treba izdržati, ali posle toga, jer mi smo u mlađim generacijama imali trening svaki dan pred pioniri. Dok su ovi Dalmatinci, Crnogorci su imali svaki dan, Dalmatinci, ne znam za mladost, ali kako sam čuo, oni su onako, nisu imali svaki dan trening. Svaki drugi. I onda smo ih mi na čistu fiziku drali na kondiciju. Kako je to vreme išlo, kako su oni sve redovnije trenirali, onda je taj njihov talenat, jer su oni uglavnom u vodi, smora izbio, i to je bilo onako, čim su oni krenuli da treniraju malo ozbiljnije, tu je već balans postigao. Da, mislim da su oni ipak sa mora bili talentovaniji od nas, što je i prirodno, verovatno. E sad treba da spomenemo da je tu kruna trebala da bude u Budimpešti, u finalu Lige šampiona. Tada ste poraženi od Honveda, domaći teren Mađara, vaša mladost. Šta je odlučilo? A tu je odlučilo mnogo stvari, ali da kažemo da su oni više zaslužili da dobijete. Mi smo te sezone igrali sa njima u Hercegnom, igrali smo grupi i dobili smo Hercegnom, mislim da je bilo 6-4, siguran. Tamo smo igrali nerešeno u Budimpešti, 8-8, nisam siguran koja, ali znam da je bilo nerešeno. I taj Honved je u zadnjem kolu jedva prošao do četvrtfinala, pa polufinale jedva se plasirao jedva je grupu prošao. Posle sve lakše prolazi.
Smo imali to polufinale Jadrana imao sa Šturmom iz Rusije, tu smo dobili 5-3 utakmicu, sve su bile onako tvrde, teške utakmice, ali to finale da se i povredio Zloković, on je to malo slabije finale odigrao, a Boris Zloković je tad već pokazivo te 2004. i 2003. već bio pa možda i najbolji centar, da kažemo, u ajde možda sa Čomahidzom, ali bio je među sigurno 3-4 najbolja centra na svetu tada već. I on je posle toga falio nama i na olimpijadi u Atini dosta, ali on se tu povredio u dva napada, on povredio ruku, primili smo go, tako, znači napravio sebi veću štetu nego i nama malo sa njime, ali sebi mnogo veću. Da, da. A kako ti je bilo novom generalno? Pa dobro je bilo, to je bio onako grad koji je, to je tradicionalno, sport je samo vatr. I onda ceo to Jadran, Herceg Novi je to kao Kotru, videli ste atmosfere koje su tamo na utakmice, na utakmice možete vidite samo na utakmicama Zvezde i Partizana, s obzirom da su to mesta sa po 15-20 hiljada stanovnika, a ovo s nami imamo 3 miliona grad, znači onda je, govorim to za poređenje. Onako zaista jedna sredina dobra isto za igranje. Stojiti, da kažem, u Crnoj Gori isto, Herceg Novi, Kotor, pretpostavljam, isto su onako sredine, samo tamo morate da istrpite neke stvari mnogo više nego u Beču. Beč je slična sredina, ali mnogo pitomiji, pitomiji grad. Ovamo morate malo da istrpite i da se nekad namećete i kad ne treba da bi vas neko ostavio na miru ko onako daje, jer uglavnom svi daju za pravo sebi da komentarišu, svi znaju sve. A te su sredine onako baš dosta karakteristične po tome i na svakom ćošku svi sve znaju o vaterpolu. Ali generalno je i to onako da kažem, možda je to onako najlepši deo moje klubske karijere. Ja sam to, ja sam igrao posle u Budvi isto godina koliko u Herceg Novom, samo što ni blizu nije u Budvi. Sam, na primer, imam više prijatelja sam stekao u Budvi nego u Herceg Novom, ali Budva je neka totalno drugčija bila sredina za što se tiče sporta. Budva je strahovito, jedna sredina sa mnogo para gde nema poštovanja ni prema ni prema čemu, ni rezultatima, ni takvi su uglavnom ljudi, ne svi naravno, ali Budva je bila jedna totalno drugčija sredina gde, ali u Budvi je bio lošija, mislim u Budvi, da ne prinosi, to bi sad mogao se raši, bila i drugčija situacija i u upravi bio je jedan predsednik, ovamo su direktor i sekretar uglavnom bili druga struja i tako pravili su se da su dobri, ali znate kako to izgleda, nekad je bolje, kao što mi danas imamo, nažalost, i kod nas su ispoznani u vaterpolu, neki koji pričaju možda bolje da ne pričaju, bili bolji rezultati, ali pričat ćemo o Budvi jer ona je došla posle Atine, ali ajde prije toga odlaska u inostranstvo samo da spomenemo da si se ponovo vraćao u Partizan, pa ponovo u Jadran, šta se tu dešavalo? Da, tad sam iz posle tog finala Kupa šampiona, mislim, ja sam se već dogovorio s Partizanom dva meseca pre toga. Naravno, odmah su počele priče da ću ja da prodam finale tog Kupa šampiona, da bi odmah su krenule priče da sam ja u dobrim odnosima sa Jugoslavom koji je igrao za Šturm. Za Šturm i sa ovim ostalima, i da sam se ja dogovorio da su oni meni dali pare, da ću ja to da prodam. Međutim, posle kad sam ja branio to polufinale, gde je Šturm bio bolji od nas na utakmici, verovatno, ali i dao ti je mnogo, 3 gola. Pa, da kažem, po rezultatu mogu da vide svi da bilo ko drugi da je branio, možda ja malo i nisam objektivan, ali teško da bi dobili tu utakmicu. Znači, onda sam im začepio svima usta, ali dobro, to je
Bilo, a to je najslađe. Bilo je specifično tada za neke i ljude i za sredine i tako da uvek kažem... Priči. Da, onda ako se desi, eto, rekli smo, ako ne, onda nema veze. Prosto, da, da, ne, tako. Da. I to je dan danas. Jesi. Karakteristika. Napraviš alibi u startu, nađeš lihova. Nažalost, da. Tako je. Tako je. Tako je. A si predavno svoj kuplen, recimo? Ne. Ne, a? Ali nisi bio, a? Ma ja tad sam bio u Beču. A imao sam s Partizanom drugi put priliku tada kad se vratio, što sam... Pa to, da. Igrali smo finale sa Savonom i izgubili... A, izgubio Savone, aha. Da. I uz jednu baš onako lepu godinu što se tiče atmosfere. Mislim da je to bila najposećenija sezona sigurno u Partizanu. Uh-huh. Jer sećam kad je da i kod Inoj dolazi, on meni pita kao šta je ovo vidi protiv Vojvodine, ima preko 500.000 ljudi do nas. Baš je dosta ljudi dolazilo na utakmicu od tog finala Kupa Lena gde su ispadali navijači sa tribina, nisu mogli da stanu. I od finala sa Jadranom za u finalu Kupa sa Jadranom gde je bilo isto 3.000 ljudi na Banjici, to su stvarno bile tiče tih stvari, to je i druženje, imali smo fenomenalnu atmosferu, tad je Mića Aleksić, koga ti spominješ često, bio baš onako mlad, dosta klinac. I cijela ekipa je bila, da kažem, ne toliko mlada kao ekipa koja je 3 godine pre toga uzela prvenstvo, ali tu smo negde bili, imali smo fenomenalnu atmosferu. Jer mi smo 2 puta dobili Savonu te godine u kvalifikacijama nekim u Holandiji, pa onda u Beogradu prvo, nažalost, oni su nas dobili u toj najbitnijoj u revanšu više nego što smo mi kući dobili, ali smo ta Savona je posle u finalu prvenstva Italije dobila po Silipo koji je uzeo kup šampiona u vaterpolu. Tako da to finale Kupa Lena ništa nije bilo slabije od finala Kupa šampiona. Kupa šampiona. I da je ostala ta ekipa uz Ikodinovića, ja mislim da bi mi sledeće sezone ako najmanje da bi došli do Final Four, ali je bilo mučenje sa parama, mnogo su kasne pare, ja sam ko kapiten često morao da idem u kancelariju, bilo je baš mučenje. I onda je, ja mislim zbog tog mog čestog i odlaska u kancelariju da je klub odlučio da ja više ne ostajem, ali ja sam to morao tako, bio sam kapiten i pa i mora se boriti za svoja prava. Da, ne samo, za više sam, verite, išao zbog drugih. Jer tad je bilo, onako, meni su išle redovnije pare nego drugima. Ja sam bio te godine prvo sportistu godine držao i onda sam mislio da ja sa time ne treba da idem da dolazim ako ja redovnije primam od drugih. Međutim, onda kako izaći predni ljudi u slačionici pred oči, mogu sam ja i tako isto, nikom tu meni ništa ne bi mogao verovatno, ali nije to poenta priča. Yes. Da. Ovde je očigledno bolje prolaz ovi koji ćute nego oni koji imaju šta da kažu, pa i reaguju na neku nepravdu. Pa uglavnom prolaze bolje oni koji ne bi trebali, a prolaze bolje. Klasika. Ali oni imaju stomak i želuda za neke stvari, tako da nije to... Da. Denise, prvi put ideš u inostranstvo, u stvari 2006. godine, mislim, ono, Crnu Goru ne možemo da nazovemo inostranstvom i to otišao si u Etnikos, znam da si rekao negde baš onako po dobrom, pamtiš Atinu, ali kaži mi, otkud Etnikos, kako si baš taj klub izabrao? A tad je došlo do... Ovako, ja sam planirao da ostanem u Herceg-Novom. Međutim, te godine su bili izbori za nezavisnost Crne Gore. Da. I ja sam, trebao sam da ostanem. Međutim, posle sam čuo neku priču da je desilo se da smo trebali, bio neki miting u Herceg-Novom DPS-a koji je bio, a DPS je davao pare nama. Mislim, ne nama, davao je klubu. Jadranu bio kao što svuda zavise od državnih institucija. Tako, od državnih institucija, tako i tamo bilo. A grad je pripadao opozicionom delu. Aha. Mislim, opozicionom vlasti je bila u gradu. I
onda je to, izvinjam se, to se desilo kad je bilo izbor i za gradonačelnika, grešim. I uglavnom Stanko Zloković je Borisov otac bio, kandidat koji je nama svima prijatelj. Međutim, bilo je tu nas igrača koji smo iz Beograda i nije onako, nije bilo baš prijatno ići na sećam se da je Vanja bio baš on je bio dete tada, klinac je bio i video sam da mu nije baš prijatno za ono. Ja sam onda rekao da poenta priče je bila da mi izađemo i zvanično nekim potezima i stavovima podržimo to. Mi smo mogli, ja sam rekao, nema nikakvih problema, mi izađemo, čovjek je napravio, taj klub je zavisio od njega, ali bile su neke stvari koje su ne onako bile zatražene od nas, koje bar nama iz Beograda ne bi bilo prijatno da je došlo do toga. Onda sam na kraju čuo da je posle to imalo veze, ja sam rekao da to nije u redu, ne treba. Tad sam pričao i sa Vanjom, rekao sam, ono je bilo ako nije toliko bilo mešanje politike u kažem, ali je nije ni bilo onako prijatno. Mnogi su ćutali, na kraju sam čuo da su nešto mene tu optužili za da li to ima veze, ne, moguće uvek da ima, moguće i da nema. Mislim, siguran sam da Stanko Zloković ništa nije on bar spomenuo, što se mene tiče, ja bi više volio tada da je on bio naravno gradonačelnik nego neki drugi, ali uvek imaju oni tamo koji su dalji, koji čuju nešto, pa onda oni najbolje znaju kako se desilo i izmišljaju on svakakve priče, kao što i to dan danas, ali da kažem, taj mi izbija, mislim, mislio da ću sigurno ostati u Jadru. U Jadru, da. Međutim, onda je posle došlo i do vrlo moguće i do kad je došlo do razdvajanja države, ja sam bio isto jedan od onih koji nisam bio za to da igramo na zajedničko, ja, to, do toga ćemo doći da igramo u Beogradu, pa je moguće da je to razlog isto, i to nije, to ne možete zameriti vi nekome ako ste vi protiv da on nastupa sa vama, pritom igrate tamo i zavisite da ja zamerim njima nešto za to, nego treba da gledam kao normalno. Jeste, jeste. Ali Atinu pamtiš po lepo. Atinu da, zato što je bilo možda nedlju dana kišnih dana, ne, da kažem nedlju dana, cele godine nedlju dana, bilo kišnih dana i ona mi je ostala onako baš kao gde sam se provodio i sa porodicom i ovo baš je bilo prelepo. Svuda smo išli kolima, lepo vreme, lep grad. Jedino što nisam uzeo ni jedan trofej te godine sa Etnikosom, izgubili smo finale od Olimpijakosa, finale kupa i finale prvenstva od Olimpijakosa, koji je realno bio malo bolja ekipa od nas, ali je, da kažem, ono, ja sam imao zaista momke u klubu koji su bili fenomenalni momci. Dok Nikić koji je igrao u Olimpijakosu nije baš bio toliko srećan. Da, onako ima, pa znate kako uvijek ima to. Zavisi, znate to. Meni je stvarno bilo društvo fenomenalno. Šta god da mi je trebalo, oni su mi bili tu kad nešto, ne znam, svaki dan maltene su me pitali da li mi treba nešto, da ovo, da ovo. A dobro, možda je Boban i promašio boje, ja. Ne, Olimpijakos je tamo naj neuporedivo celo sportsko društvo, to je. Šajs, naravno. To je onako, da kažem, možda da uporedim jedino Fenerbahče u Turskoj, koji je, ajde, njih ima navija 30 miliona Turaka, 40 navija za Fenerbahče, to, ali Olimpijakos je, kad dođete, vidite koliko je, ima najveći broj, pola grčke navija za njega, celo to sportsko društvo je stacionirano.
Mada je meni pauk mnogo bliže. Znam, znam. Znam da jesam. E, a čekaj, hoćemo da preskačemo Budvu, pričamo. Htela kažem da mi smo Budvu završili, ovaj, mislim, manje više. Jeste, mogli bi da. Mi odmah u Italiju. Mogu Italija idemo u Italiju. Italija je meni zanimljiva. Da. Čivitavekija, mada ti si neko volao to inostranstvo, ti je to sve bilo po godinu dana. Nisi se mnogo zadržavao ni Čivitavekija, mali lučki grad kod Rima. Pa ja sam imao posle, ja bi ostao u Etnikosu da su oni razgovarali, u stvari oni su u jednom momentu meni rekli oni nisu više imali strance i rekli su da će sledeće godine igrati bez stranca. Nakon toga su me zvali odmah posle nedelju dana da ostanem i taj koji je bio sportski direktor i vođa navijača je došao sa mnom da se vidi da bi ostao i igrači su svi tu, zato su mi se i onda mi u jednom momentu bilo krivo što sam otišao u Budvu. Ali ja sam već na posle nedelju dana na turniru Svetske lige u Novom Sadu dao reč. Da, doći od toga, tebi reč Svetinja. Saše Tičića i onda sam tu, pa da, video sam vremenom da to kod nas ne znači mnogo. A ja sam već njemu dao reč da ću dođem i nisam mogao, i nije mi to jedini put da sam se... Znam, pričaj, ali se pokajao neki put što si držao toga, što se dogovoriš sa nekim i to ispoštuješ? Pa šta znam sada, kad sve više i više prolazi ovako vreme, pa kad vidite da ništa više nije sramota i samo je pitanje koliko ćeš da se zaraziš time, onda vidiš da uopšte ni nema potrebe da, pogotovo i zadnjih godina i po dana u Partizanu, tu sam tek video koliko licemerje ima od ljudi koji mislim bi trebali da brinu o svemu tu, ali se prikazuje stalno ta zamena teza i pitanje samo koje je jači, mada nekad se i to ne postavi. Ja sam imao sukob sa nekima koji su onako bili, da kažem, obrazovani od mene 5-6 puta, školovani 10 puta, moćni 20, ali sam ja, mogu slobodno reći, bio odlučniji od njih jedno 100 puta i onda na kraju vidite da i to ne može da im pomogne. A čekaj, Rim, Soro, recimo Boža Rim, šta je bilo s tobom? Opet kratka ta epizoda Čivitavekije. Su Čivitavekije. Za Sora kažeš, za Rim? On voli Rim. Pa naravno da voli, tad je bio prvi golman i uzao je... Da, dobro, ali Rim sad što pa, branio? Naravno, ali mu je ostalo to u... Jeste, da. To mu je vrhunac karijere, bio prvi put je bio prvi golman, razumeš, uzao je to zlato, ta znaš sve šta se dešavalo, onda u sve okolnosti koje su bile, oni su tu napravili jedan strahovit rezultat. Jeste. Meni Čivitavekija nije baš tako ostala kao njemu. Okay. Prije nego što sad prelazimo na Crvenu zvezdu, tako je, da. I imam jedno pitanje. Da li, pošto si veliki filmofil, ta sezona u Crvenoj zvezdi, da li je za film i u kom žanru bi padao? Pa ne znam, ta sezona je onako, da kažemo, možda neki talični tom da se snimi. Talični tom da se snimi. Jer više zvezda imala sreće nego talični tom. Pa ovo, ta sezona je bila stvarno... E, čekaj sad, ajde pođi ovako. Osvojio si trofeje, koliko ti je bilo teško kao jednom okorlom Partizanovcu, sa tom reputacijom si poznat još od malih dana, rekao sam, išao si na utakmici i tako dalje, koliko ti je bilo teško pređeš u Zvezdu? Znam da ti si jedan drugar nije javljao 6 meseci, a tako, da ne pričamo o tome da si ti na predstavljanju ekipe imao problem sa navijačima Crvene zvezde koji nisu mogli da prihvate da jedan grobar dođe u Zvezdu. Pa dobro, bilo je to dosta njih koji su bili protiv, naravno da ja dođem iz ovih ili onih razloga. Na kraju je to, da kažem, ja sam već spominjao, ja sam najveći imao otpor od sina, nažalost. Znam, da. A i tu je bilo onako baš mnogo gore nego što ovako izgleda, znači, da ne pričam da mi je... krio mi je opremu, pa onda se Dejan Savić ljutio na mene, mislio da ga ja foliram, on mi sakrio opremu podrum, sin, ja ne mogu da nađem od, pa posle kažem Viktora mi da drugu, pa on i drugu uzme, pa mu ja kažem, znaš, da moram da imam, objasnimo. Ali sam ja sina upisao tada u Partizan. Na fudbal? Da, on je golman u fudbalu i preko Gorana Mancea, brat od pokojnog Dragana Mancea, koji je bio i sa mojim pokojnim ocem prijatelj. Onako družili su, pošto on bio
veći Partizanovac od mene i kad sam ga upisao u Partizan, on je tad prekinao da malte nije priču sam. Što je, sam ja sam krivir, ja sam ga takim napravio. Ne mogu ja sada da... Na. Ja, ima pitanje baš od gledalaca, izvini, da li je tačno da je došao obučen u crno-belo na utakmicu, skandirao tata nema pojma? Jeste. Jeste, to je bila prva utakmica kad je bilo na ovome, na Tašmajdanu i on nije teo da dođe na tu utakmicu. Prvo je koristio svakakve reči, šta ovo novine pišu za vas, kako Zvezda favorit u odnosu na Partizan, vi ste pajseri, oni traju 50 godina, vi napravite ekipu za mes dana i hoćete... I onda je onako bio, onako dosta je pravio nezadovoljstvo u kući. Čak i majka počela da mi, moja počela mi spominja, ja sam umirao smeha, meni je bilo interesantno to, dok posle već malo je baš onako zagustilo. I ta prva utakmica, moja bivša žena, supruga, ga natera da dođe. A on je tada trenirao u Partizanu i došao u Partizanovoj majici koju je nosio na trening. I sad tekao je rezultat. Onako stalno je bilo tvrdo i u jednom momentu je Partizan pobedio 4-3 i on je počeo se okrećati sme i kaže, tata nema pojma. A to su bile blizu vođe navijača Zvezde koji su bile tu levo, nakon onako sa des strane bio taj ko ovde su navijali, levo su bile ta vođe koje su dizale ostatak. Ali je to sve isto onako simpatično, ono što kažeš ti u celoj toj sezoni kako je to sve teklo i to može da se... Nemanje para. Da, a mi smo dobili par plata bili do finala Kupa šampiona. Nakon, Zvezda nikad nije uzela kup u vaterpolu. Bilo je finale, Partizan Zvezda, Zvezda uzela kup. Iste te nedelje Viktor Jelenić rekao da je ekipa cela slobodna koja će da ide, da više ne može da garantuje ni minimum da će se dobijati, da više ne može, da je prošlo mnogo vremena i tu smo imali neki sastanak i onda sam ja rekao da je možda bolje da kako god hoće da vide, da nije moglo se igra prva, moglo se ide u drugu italijansku ligu, jer tako niste mogli da pređete, ne znam da. Tako, ali je dosta onako loša jedna mučna situacija, možda za mene najgore, jer ja sam najstariji bio. I onda je Andrija, koji je verovatno najveći profesionalac u... Možda nije najbolji, ali sigurno najkorisniji igrač u vaterpolu koga sam ja vidio. To je jedini igrač koga nikad nisam vidio da je ljubomoran ili da će on ostaviti, i kad je najnezadovoljniji, da on to pokazuje na utakmicama, za razliku od drugih. Drugi su debelo neki iskazivali nekad onako nezadovoljstvo svoje preko čak i utakmice, da nanose sebi štetu i drugima oko sebe. I onda je ta sezona, čak i od tog momenta se možda bila jedna plata, jedna i po do još juna meseca, dve, i onda se desilo da Zvezda dobije jednog Juga koji je, čak i ta Barceloneta, mislim da je u tom momentu bila bolja ekipa od Zvezde koja je bila u polufinalu, za Jug da ne pričam. Jug je sigurno bio ubedljivo najbolja ekipa u Evropi, tada ne... Da, jer pojačan je Lekom Jovićem koji nije igrao tada u Reku i on je došao kod njih, tako da su baš bolje. Leka, Ivović, Janović, Azevedo koji je najbolji američki igrač, ubedljivo, 6-7-8 reprezentativaca, njihov tada prvi golman od sezone, te bijač u reprezentaciji ili drugi, sve jedno, drugi, ali te sezone mislim da je bio prvi, ali jedna ekipa koja su svi već videli da možda uzme, mada je Partizan jako puno namučio tada Jugu polufinalu. Partizan ima jednu fenomenalnu ekipu, mladu tada, koja je bila, tad je Pedro Gjokić došao kao jedan iskusan bek, i jedna mlada ekipa Partizana koja je mogla da igra dosta dugo godina i te Final Four-ove i onako da bude
Međutim, i te sezone otišao dosta igrača. Mitrović, ne znam ko je već otišao. Da, Stefan otišao sigurno da to. Otišao on sigurno, ne znam, ostala je ekipa. Sledeće sezone igrala Final Four, Final Six isto. Jeste, tad pa je bio, dobili su reku. Final Six i dobili reku na Peterce i izgubila od Radničko. Partizan jedino nije mogao da igra sa Radničkim tih godina, a to isto imalo svoje razloge, malo su bile i prljavije utakmice, ali došlo. A kako je reagovao sin kad si došao sa Pehorom Lige šampiona kući? Ništa, on nije bio tada kući. Nije bio kući. On je bio na rekreativnoj nastavi tada. Si iselio se iz kuće. Inače, naša pasaradnica, da kažem, Aleksandra, je napisala da li Denis zna po čemu su slični fudbaler Leonardo Bonucci i on, pošto je njegov sin navio za Torino, a ne za Juventus u kojem igrao njegov otac. To nisam znao, ali moram reći da su navijači Zvezde bili jako korektni prema mom sinu tada i koji je bio jedan jedini sa Partizanom majicom, no, mislim, bio klijen mlad, ne znam, ali i to je neko posle poštovanje koje smo mi sticali i jedan ja sa njima, oni sa mnom, bez obzira što smo imali dosta različita mišljenja u vezi sa njega. Nikad se ne možemo složiti kad je Partizan i Zvezda u pitanju. To su super momci ti, ovi, ja znam koja je to grupa tada bila, navijača Zvezde. Kada ne samo ta, sve grupe zaista su bile i sa mnom. Mislim, mi smo imali na početku, je bilo onako malo, da kažemo, tenzije između mene i pojedinih, ali na kraju to sve bilo okej. Nas je. E, a ono što želim da mi objasniš, 2014. onaj čuveni gol protiv Radničkog u finalu kupa, onako nešto nisam videla. I ne znam da znaš da je mnogim golmanima želja, to Šoštar je baš rekao da mu je bila želja da postigne gol, a ti si to uspeo. I to za trofej. I to za trofej. I da li je tačno da si šutirao iz besa? Pa da, jest. Iz oča, iz besa. Smo četiri razlike je bilo jedno pet minuta pred kraja utakmice, onda nerešeno je bilo u tom momentu, samo, znači, niko nije očekivao. Ja sam je jako izbacio, ali nisam očekivao da će ona da završi tamo da je završila. Nešto. I sigurno da ima svako želju. Ja sećam isto kad je Šoštar branio u Bečeju i igrao je par utakmica da bi postigao go. S tim desilo se da su kontra nekad. Imam da ovaj trener iz Kotora, ne znam ko je bio, kaže ome da pokrije Šoštara, da ovoga pusti, da go, on je poludeo, tu bio sa razlogom. I ja bi isto. I ja bi isto, tako da. Znam da igra par ono utakmica, stavio bio da igra i ja sam prve te sezone, Dejan Savić mene stavio da dam go isto u karijeri. Aha. Protiv Švajcaraca. Aha. I onda ja sam bio na klupi, ali sa belom kapicom, ne sa crvenom. Aha. Znači, ne mogu da ulazim uopšte da branim, nemam drugo. Ja sam bio u slučaju da bude peterac, on je tražio time out. A mi smo bili, kaži, ne bio klub nešto bez publike da igra, ne znam zašto, zbog neke utakmice, da li sa ovim Jugom, da je bilo 2.500 ljudi na... Aha. Na ovom 11. aprilu isto su ispadali ljudi sa tribina, nisu mogli da stanu. I mislim da smo bili kažnjeni zbog nečeg tu sa Švajcarcima bez publike i zadnji sekund utakmice peterci. Ja već krenuo da idem da se tuširam. I on stani. Ja vidim njega, trči, on sve tamo trči, dera se time out. Kaže meni, aj šutire. I on ulazim, šutnem. I pokažem golmanu čak, ovome što je bio taj Peđa, je naš momak, branio za Švajcarce, da ću ja šutnem njegovo levo, on se baci desno. Kako sam digao loptu, ona mi ispadne iz ruke. Sjajno. Eto, vidiš, nije ti se dao, ali zato si dao on gol. On je poludao više od mene bio. On je pocrveno, odmah poludao, samo se okrenuo, spustio nakon nosu 150 kila, poludao je bio. Više se iznervirao, ja sam se iznervirao isto, ali mislim da on više od mene. Sjaj. E, imam jedan predlog, pošto smo spomenuli Andriju Prlinovića, da mi presečemo pre nego što pređemo na Radnički sa vas pitanjem. Ajde, može. Pozdrav svima u studiju, a najveći za Denisa, mog velikog prijatelja i bivšeg saigrača. Mnogo puta smo imali razgovore o vaterpolu,
i dosta analiza smo napravili, ali mislim da ga nisam pitao nikada mi istakne da izabere tri najnezgodnija šutera s kojima se susreo kroz karijeru i evo prilike, evo idealne prilike za to. Još jednom veliki pozdrav svima. Veliki pozdrav za Andriju. Pozdrav za Andriju, hvala puno. Pa šta vam kažem što se tiče šutera, na mene onako bar meni što se čini je Kašaš broj 1 onako ubedljivo ono što sam ja vidio u karijeri. Njemu se najmanje dešavalo da golmani ne dignu ruke kad on šutne, kad je lopta u golu. A šta kažem, kasnije ova naša generacija po meni imala u jednom momentu su imali najbolje šute Filipović, Andrija isto sa njegovim dugačkim tim dok se nije povredio, posle povrede mu više taj šut nije bio tako ubitačan kao što je, svi su imali jake fizičke šuteve i onako puštali su dosta, da kažem, loptu u nezgodnom momentu. Da to sad malo ne, ali Kašaš mi onako broj 1, a posle nakon toga da kažem Andrija, Fića sigurno, Filipović ne bih mogao, onako ne znam sad od Hrvata tu, oni su isto imali jake šuteve fizički, ali da kažem ovako, bili su nezgodni za branje isto, ali ne kao ovaj naprijed. Šta znam, ja bih eto da kažem da izdvojim njih, možda ću nekoga sad i da zaboravim, ali onako što je meni ostalo, eto da kažem njih, ne zato što on, nego ja sećam u jednoj utakmici kad smo igrali dok sam Budu branio i tad sam primio da Andrija, mislim da su mi Andrija Fića dali većinu golova, Partizan je dobio tu utakmicu 8-5 u Budu ili 8-6, nemoj sve. A mislim da su oni dali 6 od 8. Da. I eto da kažem njih, da izaberem njih trojicu. Hoćemo pred reprezentaciju da samo kompletiramo s Radničkim? Pa da, Radnički interesantno, jer si ti protiv njih u Zvezdi igrao i taj Super Kup Evropi bilo utakmice, igrali ste i u nacionalnom šampionatu, onaj čuveni, onaj duel na 5 mečeva koji zaista bio onako šlager sezone. Tad je Radnički, ono, bilo je specifite utakmice, to jesu stvarno. Ja sam to pred jednu prvu utakmicu imao temperaturu i mislim da neću moći da branim. A ta utakmica je dosta zavisila te prve sezone na Taš Majdanu, jer prvo Rađe nije mogo da igra sigurno. A mi nismo imali tu širinu, da kažemo, taj roster kao što je imao Radnički iz Kragujevca. Radnički je pre toga dobio Partizan prvo kolo u Kragujevcu, a zadnje kolo prvog dela se igralo Zvezda Radnički u Zvezda Radnički na Tašmajdan. I onda sam ja dobio bio trovanje, pa je došao doktor neki kod mene, iz kluba su ga poslao, ja mi pogledao, petak, u subotu se igrajemo, 40 temperatur. Međutim, onda uoči, ja sam mislio da neću moći da igram utakmicu. I onda vidite kako vas neke informacije onako, koje dobijete preko dana, vas nateraju na silu da morate da pokušate onako probude inat u vama. Ja sam bio ubeđen, pa saznao sam za neke stvari i onda sam, pošto je Rađen, nije mogao da igra, onda sam čuo da su pojedinci govorili da iako ja budem branio, nema šanse, da isto to bez Rađe nema šanse, i onda sam teo da vidim da će to stvarno tako da bude. I onda sam otišao sat i po vremena pred utakmicu, 2 sata sam došao, Milan koji je bio nama doktor reprezentaciji dao, rekao mi da uzem, jer on ne zna da je infuziju, pa je došla neka sestra medicinska, njegova prijateljica iz, ne znam,
koje bolnice i ona mi dala, onda je utakmica kasnila pola sata zbog, zato što sam ja bio na infuziji gore, a Radnički se složio da može da se utakmica pomeri. I onda kad se završila infuzija, ja sam izmerio temperaturu, to se nikad neću zaboraviti, imao sam 38.4, ja mislim da nemam, koliko mi je bolje bilo, aha, jer sam imao 39.9 pre toga. I onda sam se išao dole, nikad neću zaboraviti i ta isto. Imao sam oče ko da papa sila, svi su mene gledali da li ću da onako i iz Radničkog i sa tribina, već su bile krcate tribine i Zvezda igrači, da ću da igram i ne, i onda kad su videli da ću igram, nikad ne zaboraviti tu sreću u igračima moje ekipe, kako su oni sretni bili kad sam ja pokazao glavno. Dejan je već bio onako izgubio 10 kila na onoj, čekajući da ću da siđem od ozdu ili ne. Nije mu si videlo, je vratno. I onda smo vrlo lagano dobili tu utakmicu Radnički. A to je posle zavisilo ko će u kupu da igra ko sa kime. Jer Partizan je imao tu nesreću, na primjer, u prvom delu sezone je zavisilo od prvenstva. Nije se igralo, nisu se igrale utakmice u kupu, ja mislim nešto osmina, neka šestnaestina, izvinjam. Ali je zavisilo od tabele, je zavisilo ko sa kim igra. I onda je Zvezda koja je dobila Radnički i Partizana, Zvezda je bila domaćin u prvom delu i Radničkom i Partizanu. Radnički je u prvom delu bio domaćin Partizanu, ali bio gost Zvezdi, dok je Partizan tu bio u najgore situacije, ali je Partizan gostovao i Radničkom prvo kolo i Zvezdi na Taš Majdanu i nije bio u, da kažemo, to onako teška bila situacija i nepovoljna pozicija u startu i mislim da nije trebalo tako da se ni radi, nego trebalo se izvlači pa ko koga izvuče u polufinalu, čovjek finalu sve jedno. Jer Partizan je posle toga u tom polufinalu, mada je zbog svega toga onda Banjica izabrana da bude domaćin Final Fora u vaterpolu. I mislim da je to zadnji kup koji je odigran na tom nivou i tako da je bilo interesovanje toliko za utakmice, to je naprimjer te dva, to je 2012. na 13. na utakmici Partizana i Radničkog je bilo 2500 ljudi, na utakmici Zvezde i Vojvodine posle toga je bilo 2000, sutradan u finalu je ostalo par hiljada ljudi ispred Banjice da kad su igrali Partizan i Zvezda, i to je ono što je doprinulo. Tad je vaterpolo zaista imao jednu veliku priliku da dođe na jedan nivo, da zaista nama budu svake utakmice, te u Kragovcu je bilo po 1500 ljudi na svaku utakmicu. To se isto nije moglo, ja se ne sjećam da je bilo popularnost vaterpola, da je bilo interesovanje kao što je tada bilo, a to je sve isto doprinulo tako što je i Partizan i Zvezda dovela igrače Radnički, reprezentativce, koji nije bilo slučajno da je tada bilo 1000 dece dolazilo svaki dan da hoće da treniraju, su imali koga da vide. Oni neće doći ako nemaju da vide Andriju, ako nemaju da vide Mitrovića, Duleta Pjetlovića, neće dolaziti da gledaju decu neku. Pa ne, nego ili mene sa 36 godina koje sam imao tada, kažem, ili ja sam i manje interesanta nego ovi koji su aktualni, da. To je stavka koja je, međutim, to se propustilo zbog ovog ili onog načina i, ili da ne kažem zbog čega. Možeš ti sad novu? Mi svakako prelazimo na reprezentaciju, ali pre toga moramo da spomenemo Saudijsku Arabiju. Tu si branio, radio kao trener, znamo za jednu titulu koju je tvoj klub osvojio posle izvođenja Peteraca i naravno ti si u glavnoj ulozi. Da, ti si i obranio Peterce i donao im tituli kao trener i igrač. Dobro, ja da, bio sam kao trener i igrač te sezone, ali sam ja bio godinu dana pre toga kad se igrala, ja, tad Jugoslav bio trener Vasović. Jeste, da. A kad se igralo se u Egiptu, se igrale te arapske igre i onda to je njihov kao taj kup šampiona za vaterpolo. I onda nisam, te godine sam došao, ja bio u Radnički iz Kragujevca, počeli su problemi odmah i u vezi finansijski, tamo bilo. I onda me on pitao da li bi otišao, ja rekao naravno da bi.
i ovako tu ne, znaš, vidim da ima problema, razgovarali smo nešto, onda mi je on rekao da odem, treba mjesec dana, da će on doći nakon mjesec dana i da će on biti trener. I onda sam ja onako tu bio, na, da kažem, miran. Ta jedno dva mjada je tamo jako, jako teško provoditi. To je, malo morate kazniti sebe za to. Ima sve, a nema ništa u stvari. Da. Nema alkohol. Za početak. Nema viski. I tek kad smo došli u Kairo gde se igralo to finale, prvo veče smo odmah u hotelu. Ovaj gazda je gledao mene, Jugoslava, i boja se da ne propadne ovo sve to. I onda, kažem, igrali smo, prvo smo u grupi izgubili od toga, al Nasra, razbili su nas nešto, 11-4. Onda smo dobili ekipu koja je druga bila u Egiptu, mada mislim da su obe ekipe bile debelo boljene. Na sreću, i onda smo u finalu opet dobili ekipu koja poklopi se mnogo toga. Čim vi izgubite od ekipe 11-4, a dobijete ih za 3 dana, znači da više su oni krivi nego što ste vi zasluženi. Koliko si petera sabranite? A ne, to su peterci bili sledeće godine. Sam branio, odbranio sam 2 od 4 bio sledeće godine. Kad se već došlo do peteraca i to je bilo... To se već znalo šta će biti. Da, igrala su 2 naše igrače, sad ne mogu setim. Su igrala u Al Ahliju. Tom, i oni su isto bili bolje ekipa od ove gde sam ja bio. Međutim, to nekad ne dobijaju bolje ekipe, ali tu su i oni, oni su vodili, to se igralo na 2 utakmice na gol razliku. I oni su prvo vodili 8-2, to je odmah jasno šta je, gde su oni upustili, na kraju završena utakmica 9-8 za njih. I to su dali u zadnjem napadu, gol bilo 8-8. Onda su drugu utakmicu poveli 4-1, pa smo mi obrnuli na 7-4, 7-5, i na kraju su dali zadnji napad go, i onda je bilo go razlike jedna i druga utakmica, ali igralo se na istom bazenu u toj, u Džedi, na drugom kraju, u odnosu na tamo gde sam ja živeo, tom Al-Kobar. Al-Kobar je preko puta Irana, ovamo Bahrein je odmah preko mosta, a ovo je sa druge strane, preko, sa druge strane zemlje, preko puta Egipta. I onda u to u 2 utakmice go razlike. Mislim da smo igrali posle još par puta da sigurno ne bi ni dobili, ali to je tako. Čim se opustite u sportu, ili pogotovo kad mislite da ste najpametniji, uvijek platite to. Da, da, da. Jasno. Ajmo sad pređemo na ovu reprezentaciju, ovo što svi ovako najviše i znaju, i gde si postao onako prepoznatljiv i omiljen. Pojavio se na velike takmičenja prvi put 2001. godine, još na Evropskom prvenstvu u Budimpešti, odmah osvojena zlatna medalja i jedno onako impresivno takmiče, ako se ne varam, to beše ono final s Italijanima, je tako? Jest. Finalu i ovaj, ajde malo, eto, evocira, ne moraš da prolaziš kroz takmičenje celo, nego kako si ti onako sebe tu utkao, od čega se ne sećaš? Ja sam na tom takmičenju došao kao treći golman, nisam bio ni drugi golman, bilo je 3 golmana, je Pava Najan Manojlović. I onda mislim da posle utakmice sa Italijom, protiv Italije smo branili ja i Kuljača, on je počeo prve 2, ja sam druge 2, i posle te utakmice sam ja postao drugi golman, Šoštar bio prvi. I onda, da kažem, to mi je onako, pa prva medalja, prvi put sa reprezentacijom, i zlato, bio sam mnogo sretan. Baš sam, to je onako bilo... Prvenac uvijek pamti, da? Pa, ne može se opisati to, bez obzira što nisam bio, kažem, prvi golman, ali sa reprezentacijom uzmete prvo takmičenje zlato, prestan sam bio. Prestan. Uopšte nisam ni razmišljao da sam prvi, drugi, a uvijek mislite o tom. Uvijek imate to, da. A tad uopšte nisam mislio. A onda 2 godine kasnije čuveni Kranj, finale sa Hrvatskom, pamtimo haos oko bazena, ti si bio golman šampionata, finale je bilo sjajno, hrvatski navijači su u jednom momentu već počeli da slave, kad ono... Da, pa to je onako takmičenje koje najviše mene i
proslavilo i ja sam to 9 sekundi pred kraj branio. I Kiniću? Kiniću, da, sa 2,5 metra šut i bio sam najbolji golman prošlost, najbolji golman na Evropskog. Tu sam bio najsretniji u karijeri, što se tiče sporta. Znači, to mi je bilo. Bio sam sretniji nego kad smo uzeli svetsko prvenstvo dve godine kasnije. Pa zato što je to nosilo neku tenziju? Onu... Pa nosilo je tenziju, strahovitu tenziju je nosilo, niko nije spavao, bili smo u istom hotelu. I dok je bila utakmica Hrvatska-Mađarska u polufinalu, mi smo gledali, što me ja onako iskreno nisam imao da li bi više želeo jedne ili druge. A se sećam da je cela ekipa malte navijala da Hrvati dobiju Mađare. Stvarno? Međutim, kako se bližio kraj, malo se spomenulo finalno, onako da ne bi bilo baš prijatno da izgubimo našo ovo, ono, tako počelo se navijati za Mađare, pa nek izgubimo od njih u finalu, ali... onda je već bilo kasno, Hrvati dobili to polufinalu. I oni su bili favoriti u odnosu na nas. Mi smo promenili par igrača, oni su onako imali ekipu isto pomešano, onako, iskustvo i mladost, ali su važili za blage favorite u odnosu na nas. A ti je plašilo onaj pogled na tribine? Pa ne, nisam. Ja sam to i dobio, ono, objedini upaljač u glavu pred utakmicom, ništa, nešto. Ja mislim da su oni dobili vetar u leđa sa, kad ima 5000 ljudi na tribinama, mi imamo našu porodicu, još neki ljude koji su došli iz Herceg-Novog, su bili neki prijatelji naši, čak ja, moj bivši saigrač iz Banja Luke, ne znam, koji bi malo ljudi došlo da, koji su mogli da dođu. Da. I onako, nismo delovali u startu utakmice, ali tako je bilo i s Mađarima u grupi, ali sve što je odmicalo utakmica, mi smo izgledali stabilnije i stabilnije. Onda smo u jednom momentu gubili, nažalost, sa 7-4, što je bilo, i tad su oni, što kažete, vi već počeli pale baklje na tribinama, izgledalo je da ne možemo da stignemo. Da, neko nam je rekao čak da nisu vodili, da ko zna kako bi se utakmica završila. Pa dobro, to kako, ko zna kako bi se završila uopšte. Tad je Vosinović dao 2 gola, 7-5, 7-6. Mislim da smo izjednačili čak na 7-7, oni su poveli 8-7, 8-8, imali smo mi zadnjih 9 sekundi ovo, mislim da je Šapić pogodio prečku bio. I onda u Pružecima Šapić dao gol za 9-8 i to mislim da je jedini gol bio u Pružecima i dobili smo. I onda to, onda sreća neverovatna, međutim onda dolazi do onih problema na tribinama, gde jednostavno bila dosta onako nezgodna situacija kad njih, ne, imali smo sreće što su ti igrači koji su, većina koji su igrali sa nama u mlađim kategorijama u staroj državi, imali smo dobre odnose i oni su stali da zaštite isto, da smire svoje navijače i neki čak Šimac je dobio po glavi tada. Isto bi mi uradili za njih, verovatno. Da, da. Mislim, ne verovatno, nego sigurno, bez obzira što ima neke te nekad i tenzije i mržnje u pojedinim segmentima, ali mi nismo imali, nije se to videlo u toj utakmici koja je bila prva utakmica nakon rata, očekivali bi bar da bude nekome razbijena jednom igraču glava, da li sa jedne i sa druge strane, tih stvari nije bilo na utakmici. Nije bilo, ja mislim, ni jednog jedinog udarca od njih prema nama i od nama. I obrnuto. Jer to da se desilo, onda bi verovatno, bez obzira što smo bili u dobrim odnosima, vrlo dobre šanse bilo da dođe do opšte... Da, da iskalira sukoba. Da. Eto, to je najdraža medalja, a zlatne medalje sa evropskih šampionata u tom slučaju zaključene su u Beogradu, ali tako, 2006. Da. A tom prvenstvu prethodi referendum u Crnoj Gori. Da. Upisan si u istoriju kao deo tima koji je donao prvo zlato samostalnoj Srbiji. Da, mi smo, da, tako je, prvo zlato u kolektivnom sportu, sve, da. Pa to je bilo, cele godine je bilo onako malo
mučenje što se tiče, videlo se, u vazduhu se osjećala ta neka atmosfera, da zato sam ja i šta znam, kad sam razgovarao i sa Perom Petrom Porović, ja sam onako iskreno rekao kako sam ja mislio, da jednostavno nisam teo da onako javno izlazim u sastavom na novine, u novine na televiziji, ali među nama da mi, moje mišljenje je bilo da smo trebali da nastupimo kao reprezentacija Srbije, jer mislim teško da bi ljudi na tribinama, njih 6.500, navijali za ekipu koja je ovamo pet igrača, znači 45% reprezentacije, te bi nosili crnogorski igrači. Mislim da bi to bila jedna jako mučna, jako onako loša i atmosfera u Beogradu. Ja sam ubeđen, možda ne bilo, možda ja nisam, to mi je zamerio pokojni Nenad Manojlović što sam ja to rekao i njemu tada i Porubiću, ali ja sam se trudio da niko ne sazna zvanično moj stav, ali sam bio ubeđen da je moj stav ispravan tada. Iako bi mi bili mnogo jači sa tih pet igrača na tom, ali ne toliko da tribine ne navijaju za nas. Mi smo to imali, ja ne bi mogao da razumem, ja prvo ne bi, verovatno kao ja, da sam pojedinac, ne bi navijao za neku ekipu da ima pet igrača koji predstavljaju te godine drugu reprezentaciju, a da ne pričamo koliko je bilo problema i mislim ne neki problema, ali nemam ja ništa protiv, to su moji drugovi, ja sam posle njima igrao za reprezentaciju na gore. Ali mislim da je ovo bilo u tom momentu sigurno ispravna odluka, jer onda ste videli kako je bilo navijanje tom. Jeste. Ja mislim da to ne bi bilo teoretske šanse da bude tako da je bilo, da smo nastupili ne kao sad, nastupite kao SCG. Strašna atmosfera u tom finalu. A već 4-5 meseci je, ne postoji država, mislim, da. To je bar za mene, ja mislim da je bilo ispravno tako kao što sam mislio, i pokazalo se posle da su i ovi igrači koji su nastupili mlađi dali sve od sebe i možda izbacili mnogo više nego što su davali do tada i u Partizanu i u reprezentaciji, Duško Pietlović, Andrija Prlinoj, Filip Ljubić. Vi samo pogledajte zadnju četvrtinu protiv Mađara. Da, tu je Dule odigrao nešto sjajno. Ko je bio, ja mislim da su Andrija, Dule, Fića sigurno bili u ekipi. To su tri igrača koje su debitovala na Evropskom prvenstvu. Protiv Mađarske, koja je u tom momentu, možda zadnji put ili do tog momenta, po meni možda je bila bolja od nas. Ali smo mi samo zbog toga neko da kažemo, sad ljudi se vuku za neki patriotizam, stalno nešto ili lažnje, ali ja mislim da je to izvuklo, što smo mi nastupili kao reprezentacija Srbije, da je to izvuklo u tom momentu najbolje od svega od igrača koji su nastupili na tom evropskom prvenstvu. E, pomenuo si Nenu Manojlovića, ti si 2002. godine na tom svetskom kupu u Beogradu, apropo tog tvog stava koji još uvijek jasno iskazuje, imao si tada onaki neki sukob sa Nenom Manojlovićem? Pa tad sam imao ozbiljan sukob, ali posle utakmice polufinala sa Mađarima. I svašta sam mu rekao bio, ali da ne pe, oni, mislim, imali smo mi dobre i loše, da, ali čak sam tada očekivao posle toga da će mi reći da idem, da uzem stvari, da idem, međutim, on je meni rekao posle da ja branim sutra za treće mesto sa Italijanima. I onda sam ja još gori bio tada, nakon toga što mi je saopštio, i onda on se okrenuo, otišao i ujutro me tada zvao da pričam, ali ja nisam bio raspoložen da razgovaram sa njima, mada za neke te stvari tada koje sam ja, nije mi on bio jedini krivac. Ali nekad ne vidite, da, dve strane. Tek sam vremenom video posle da su još, da je bilo tu još nekih, volio bi da sam video ranije, ali šta sam? Gotovo, sada prošlo vreme. Tako je. I moram isto kriviti sebe za neke stvari. Pa normalno, logično. Možda mi bude ceo svet kriv za svoje promaše. Jasno. Za ono što sam ja kriv, ja sam kriv. Jasno.
E sad od svetskih šampionata verujem da najviše pamtiš Montreal 2005. Zlatna medalja osvojena u velikom stilu. Da. Taj Montreal je bio onako, da kažemo, sve je bilo uglavnom na našoj strani. Sem igre koje do polufinala smo imali onako jako loše. Mi smo počeli to, mi smo bili u Torontu na svetskoj ligi, tada je bila pred to svetsko prvenstvo, da smo prvo kolo odmah izgubili od Grka. Pa smo onda gubili od Španaca, pa smo njih jedva dobili. Onako dosta smo se mučili. Nismo imali, nije bilo igre, a bila je tenzija dosta velika koja nosi čim su rezultati negativni, onda dolazi do nervoze. Igrali smo onda u grupi, bila Kuba, ja mislim Amerika, ne mogu se setim koja je bila treća, ekipa da li Japan, ne mogu se setim. I dosta smo onako imali laku grupu, ja sam zbog toga mislio da vrlo lako može nam se desiti da ispadnemo i ranije nego što smo mislili. Nismo imali adekvatnu utakmicu uopšte. Onda smo igrali to, ja mislim, četvrtfinale sa Rumunima, koja je nas na velikim takmičenjima je verovatno bila moja jedna od najgorih utakmica. A, da, to je. Ali smo se i mi mučili, znači sve vreme loša, sve, ništa nije lično. I prvo to, i onda polufinale sa Hrvatima, koje je preuzeo Ratko Rudić, koji su bili spremni kondiciono, fizički, besprekom, sigurno najspremnija ekipa na svetskom prvenstvu. A u Varaždinu, dva meseca pre toga su nas dobili, ja mislim, nešto 11-4 na utakmici, su nas razvalili. Međutim, ta utakmica nije imala veze sa ovim polom finalem. I grad je bio krcat našim i njihovim navijačima. Znači, to nije moglo. Onda su naši navijači našli gde oni spavaju i celu noć se drali ispred njihovog hotela, to su nam rekli sutra. A njihovi nisu saznali gde smo mi, ako i njihovi bilo dosta po gradu, oni stražili, a nisu saznali gde smo mi bili. Međutim, naš hotel neki nije bio isto kao njihov, kako sam ja razumem, možda grešim, oni su imali. Mi smo bili neko hotel koji ima 34 spratova, čak i da smo gore, znaš, svi smo bili na 15-20 da se dernaju. Mislim, ako ih ima dosta, verovatno, sigurno teško da bi spavali. Ali smo imali takvu podršku navijača kako nismo imali nigde. Tada, 2005. mentor. Nije bila utakmica, ja mislim, ni jedna jedina da nije bilo jedno 1500, 2500 naših navijača, čak i sa Kubom, da ne pričam sa Rumunima, onda u tom polufinalu, da kažem da je bilo jedno 60, 40 ili 65, čak 35 nas u odnosu na Hrvata, ali je bila jedna fenomenalna atmosfera i stajali su u jednom komadu jedni do drugih na jednoj velikoj tribini i nije bilo problema, bilo je dobro navijenje. I ja mislim da zbog te cele atmosfere da mi moramo mnogo da budemo zahvalni našim ljudima u Kanadi koji su imali zaista bez obzira na naš kvalitet nemerljivu ulogu u tom osvajanju svetskog prvenstva. Jer prvi put kad smo izašli mi u finalu, ja se sećam, to je tad bilo, da nije bilo mađarskih zastava više od naših. A Mađar svaki ponese, kod nas nisu imali, ali zaista u tom finalu od, ne znam koliko, 6-7 milija, 5000 bilo naših navijača. I to se može videti na snimku prvi put kad mi damo gol, to se trese sve i ja bi se još jednom zahvalio sad i preko vas našim ljudima u Kanadi koji su u tolikom broju na svakoj utakmici dolazili. Mislim da nije bilo toga uz onu našu igru koju smo mi pokazivali da bi to bilo daleko od osvajanja svetskog prvenstva. Ovako ste imali vetar u leđa. Imali smo i strahovit vetar u leđa. Da. Možda samo kad vidite, to je zaista bilo, kad osvojite tako, pogotovo u nekoj drugoj državi sa toliko vaših navijača, to je
Isto kao što 2002. kad je ušla uzela naša reprezentacija u košarci u Americi, da je bilo po 10.000 naših navijača, pitanje da bi to tako bilo da nije bilo. Znate kako Amerikancima kad izađu u sopstvenoj državi pa vide na, da imaju oni 2.000, a mi da imamo 10.000 ljudi. To je... E, pre nego što se fokusiramo na pitanje gledalaca, da moramo da obradimo naravno one ključne teme, to su olimpijske igre. Jedino gde ti nedostaje zlatno odličje, krenemo to te Atine 2004. godine, taj nesrećni poraz od Mađara, i ono što je meni interesantno, to si više puta ponavljao, ta 2004. koji je tebi onako bila vrlo čudna godina, 6 poraza si imao u finalima te godine. Pa mi je što... čudna, najgora godina. Najgora godina, da. Šta znam... Kad pogledam, kad sagledam to, mi smo imali veliku želju, ali mislim i da je to možda bio naš plafon u tom momentu. Iako smo vodili 7-5 na kraju treće četvrtine, ali ja sam ubeđen da su Mađari bili bolja ekipa od nas. Mislim da kažem ubeđen. To je moje mišljenje, ne mogu biti ubeđen nikako, ali moje mišljenje je da su oni bili bolja ekipa od nas tada, jer oni su nas mogli da stignu kad mi povedemo 3-0 kao što smo poveli u tom finalu, oni protiv nas kad povedu sa 3 razlike, to je to isto kao ova naša reprezentacija sada u nas. 5-6 godina. Može da povede neko protiv nas i 4 razlike, ali nije siguran. A mi kad povedemo 2 razlike, to je gotovo utakmica. 3 razlike gotovo je u drugoj četvrtini, a ne što se videlo u finalu olimpijade i pa. Kao što je naša reprezentacija bila najbolje, tako, to je moje mišljenje, su Mađari, mi smo, mada su oni nas teško dobijali isto, što je normalno, teško se dobijaju, to su dve od tri najbolje reprezentacije na svetu. Mislim da su Rusi bili u polufinalu tad bliži da ih dobiju nego mi. Ali su Rusi debelo pokradeni tada na tom polufinalu u Atini, njihov centar je isključen na početku prominutu. Treća četina Čomahidze, koji je tad važio, da kažemo, za najboljeg centra na svetu. I znam da su Rusi poludili, ja sam pričao sa njima posle utakmice, mi smo igrali sa Grcima. Oni su odlepili bio, što je normalno. To je onako da kažem da sam video... E sad malo ću da... Neke stvari neću reći. Dobro. Okay. Ali mislim da je to finale nama bio plafon tada. Da je bilo, mogli smo da kažem, i da dobijemo. Mi smo jedva dobili Špance u četvrtfinalu na jednoj onako utakmici dosta tvrdoj, kao što je bilo sa Špancima, ove tvrde utakmice. U grupi smo imali Mađare prvo kolo, vodili smo prvo 1-0, pa oni 3, pa mi 4, na kraju su nas dobili 6-4. Drugo kolo je sa Rusima bilo najonako utakmica koja mi je ostala onako u sećanju, gde smo dobili 4-3, a to je tako teška utakmica bila da sam rezultat govori koliko je... Bili su Kazahstanci koji, na primjer, reprezentacija Kazahstana, da vam uporedim danas, možda jača nego sad današnja reprezentacija Rusije. Bivši igrači, Hrvatska, da ne pri... Hrvatska nije prošla ni grupu. Da, sjeća se, da. Hrvatska nije prošla, Amerika je dobila Hrvatsku, Amerika je završila, sad se ja ne mogu setiti da li Amerika četvrta završila, Mađari prvi, mi drugi u grupi, Rusi treći. Mi smo imali tu više utakmica da ispademo, zadnje kolo sa Amerikancima je bilo, ako izgubimo, mi smo četvrti onda i ne idemo ni u četvrtfinal. Ali mislim da ono, to je ta olimpijada onako bila možda i najjača koju ja pamtim sad, a ovamo nisam igrao u Sidneju, u Atlanti, ali ta olimpijada je baš bila onako, Italijani koji su važili za jednog favorita, mi smo pre toga na svetskoj ligi u Long Beachu igrali finale s Mađarima, da smo izgubili 4 razlike, nešto tako. Još sam ja odbranio 2 četverca, sad su bili u 2 četverca koje sam odbranio, mi smo izgubili 4 razlike. Ali oni čim se odvoje,
od nas dva gola, tri, pogotovo to su gotove utakmice bile. Međutim, u tom finalu olimpijade, kad smo mi poveli 3-0, oni su imali suđenje kako mi nikad nismo imali kad oni povedu te razlike, jer onda sudije puste da oni nas oderu ako mogu, a ovde su njih vraćali. Oni su odmah dobili dva igrača više na prvom napadu na 3-0, pa onda pete, četverac i tako. Tako da u tom segmentu i sudije i svi su volili više njih da vide na tronu nego nas. I to je sigurno istina. Da. A šta je bilo 4 godine kasnije? I tad se očekivalo, veliko očekivaju oni nesrećni poraz od Amerikanaca. Na toj olimpijadi je mnogo sam ja imao odnosi sa, ja sam ušao na toj utakmici polufinala sa, ne baš previše komentari su tu olimpijadu 2008. godine, to je da, bili ono, oni sukob sa Šapićem, da, da, to je sukoba, ovo je bilo tad, je skalirao, da, skalirao, da. Ovo, to je, mislim, da vam kažem stvar, mi da smo bili tada normalna ekipa. Sad u smislu atmosfere, je to? Ne, u smislu i posle toga kad se desilo. Mi bi sakrili to. Ako me razumem. Ja razumem, da. Ja sam trebao da se vratim avionom sam, ja sam pristao odmah, međutim, mnogi su zvali i javljali odmah šta se... Šta se dogodilo. Tako je. I to on govori sve. A nismo javili ja i Šapić šta se dogodilo. Tako je. Nego javio neko drugi. I to vam onda govori da vi ne zaslužujete da uzmete ono što možda želite. Jasno, da, razumeli. Neke stvari ne zaslužite u životu. Dobro, ali ti Šapić ti izgledali odnosi, ili tako to je? Da, mislim. Ali brzo nakon toga odmah bila je konferencija za novinare gde smo bili. Tad smo prošlo 13 godina od tada prošlo. Znaš kako je rekao Šapić tu kada je sedao? Kaže, bilo je mnogo ozbiljnijih sukuba ovaj, za koje se ne zna. Često smo se sukobljavali s time što mi je on posle na kraju bio u pravu za neke stvari kad mi je rekao da ja sam se zbog drugih sukobljavao sa njim. Uglavnom, tad je bilo jedino zbog nas dvojice što je bio. I on je bio u pravu da ja to nisam trebao da radim, što sam ja posle video da je ta istina bila, da to što mi rekao je bio u pravu. Kasnije sam video da sam ja trebao druge da puštam da sami rešavaju svoje stvari sa njim. E, a sad, ostavili smo za kraj ovaj, tu 2010. godinu kad si počeo braniš za Crnu Goru. I... E, ja bih pre toga da postavim jedno pitanje. E, može, bravo, izvini. Ajde, izvini. Pozdrav svima u studiju. Pozdrav posebno, naravno, Denisu. Evo, opet je došao moj red da postavim neko pitanje, nisam dugo. Hvala ti, Pajo, na toj časti koju mi svako malo ovaj, napraviš. Denis je opšte poznat, ne znam koliko to zna sportska vaterpolo javnost, po prepričavanju svojih doživljaja i dogodovština koje su mu se dešavale, mada ne samo njemu i drugima, a onda se one prenose dalje i prepričavaju, a nekada ih on ponavlja po više puta i svaki put budu jednako interesantni i zanimljive. Ovaj put bi od Denisa tražio da ispriča nešto drugo, a to je da kaže nešto nadimcima koje je pravio i koji je dodeljivao mnogim svojim suigračima, među kojima sam i ja. Pa neka nabroji neki od tih imena i za koje igrače su bili namenjeni. Eto, toliko. Ćao svima. Eto, pozdrav za Sora. A, svima sam dao nadim. Šta, kako si njega zvao? A? Kako si njega zvao? Pa, dao sam nešto. O, Soro. O, Soro. Šura i tako nešto. A dao sam svima nadimke, svi imaju po nadimak neki, ali... Ko je Šura? Ko je Šura? Sora. A, Sora, da. Šura. Svima, dao sam i po više nadimak. Tako da, svako ima po neki nadimak. Čekaj, Jugoslav ima neki nadimak? Ima. Koju će kaži? A? Koji? A ne bi to... Ne bi to u javnosti. Pa ne to, nego ne bi ukapirali ljudi. da. To između nas svi je naš, ovako to je. Ali mislim da nikoga nije uvredio nadimak. Da. Ali svi imaju. Po više. Da, neki više, neki jedan, zavisi, ali mislim da nikoga nije...
Ali te tvoje priče, da je rekao, Soro, poznate su, da znaš. Pa da, šta, ja nemam priča nikakvih. Pa ne, mislim, ne mislim ništa. Nego što pričaju o meni, ili ja, znaš, nemam ja tu nešto da... Ne, ima stvari iza... Znači, uglavnom je to neka, onako, sušali internet, znaš, to... E sad, nekada nekima smeta, u nekom momentu nekima, kad pričamo sami, ne smeta ništa, ne. Ali kad je neko tu, neka naš, pa moraš i paziti da, znaš, nisu isti svima, da je to... Da, pravo si. Znaš, ne, nema potrebe da se kome smeta nešto, treba i lično da kaže ako sedite i sami, a uglavnom, ljudi su osetljivi kad je više od dvoje. E, a kaži mi ovo, Crna Gora, 2010. Rekao si negde da smatraš da si napravio veliku grešku. Pa jesam, jesam tu. Zbog čega si tu radio? Ajde, da... Pa to sad i tu nisu stvari za priču do kraja, ali šta znam, ja sam prvi put i postao prvi golman u Crnoj Gori, da kažem, u Jadru. I onda, kad smo uzeli evropsko prvenstvo u Budimpešti, tad je sam dobio od Ministarstva financija i sporta Crne Gore, pošto sam ja bio jedini igrač koji je tad igrao u Crnoj Gori u domaćem prvenstvu tada. Nije bilo ni jednog više, svi su igrali u inostranim klubovima. Dobio sam bio nagradu od 13.500 eura za to zlato u Budimpešti, koje nisam očekivao, oni su mi dali nešto oko nove, posle nove godine, tako, a već sam bila i premija koju je dao i Vaterpolo savez tada. E sad ja sam dobio tada, što se tiče saveza, dobio sam neke baš, na primer, male pare, s obzirom da onako, mislim da sam trebao da dobijem, bez obzira što nisam branio, ali onako ja sam bio jedini koji je dobio neku malu simboličnu maltene cifru, onda sam dobio tamo. I onda sam osjećao posle vremenom, kad se i desilo to, da ja njima nešto dugujem. I onda 2006. sam imao neke razgovore za kad se desio referendum da pređem odmah da branim Crnu Goru. I ja to nisam ni ušao ozbiljno. To ostao sam branio. I onda sam vremenom počinio da imam probleme kod nas, na koje su mi oni ukazivali. Onda je ispalo da su oni videli nešto što sam ja video ranije, ali sam bežao od toga, trebao sam neke stvari da rešim mnogo ranije. I nije ispalo, na kraju je to kad se pušta, ode u nedogled. I onda nakon toga 2009. su me zvali ponovo i onda sam prihvatio, ja 2010. tada je bilo, ali na kraju to ispalo, to nisu bile ni blizu onako kao kad sam ja 2006. što sam dobio verovatno ponudu, ovo je bilo nešto sasvim drugo. I na kraju stvari kako su se razvijale, samo sam još ispalo da sam degradirao sebe kroz karijeru zbog toga. I oni su dosta ispali na kraju nekorektni prema meni na kraju, ali to neke stvari su mi se desile i kod nas, iako sam bio sportista godine i ovo, pa da li te stvari nisu za javnost. Ok. Hoćemo onda da ih presječemo još jednim lepim pitanjem. Ajde. Dobar dan, veliki pozdrav za sve vas u studiju i naravno veliki pozdrav za mog dobrog i velikog prijatelja Denisa Šefika. Eto, imam tu čast i zadovoljstvo vam postavim dva pitanja. Prvo pitanje bi bilo, pošto po nekim mojim saznanjima, koliko ja eto pratim vaterpolo, mislim da je pravu šansu dobio 2002. sezone u Jadranu Herceg Novog, tada imao 26 godina. Interesuje me da li u periodu dok nije postao prvi golman Jadrana prolazio kroz neke krize, tipa da mu je
da su mu dolazile u glavu ideje da prestane da se bavi vaterpolom, jer se uveliko znalo da posjeduje veliki potencijal, a pravu šansu je tek dobio u 26. godini. Pa eto, ako imao neke krize tipa razmišljanja da li da prestane da se bavi vaterpolom i da li je to pravi poziv za njega, kako uspio da ih prebrodi i u čije savjeti i komu je bio najbliži u tim momentima. A drugo pitanje bi bilo, pošto je opšte poznato da je bio fizički izuzetno jak, pored svih golmanskih kvaliteta koje je posjedovao, volio je da obara ruke, tako da se provjeri s vremena na vrijeme i ako me sjećanje dobro služi, mislim da je bila 2009. godina u Podgorici, jedan gol obradi, mladić ga je tada pobjedio i to veoma lako, ja mislim da nije zdržao ni 2-3 sekunde. Želim da ga pitam da li ga je to demoralisalo i taj poraz 2009. i da li danas s vremena na vrijeme želi da se želi da provjeri da li je u dobroj kondiciji i obarali ruke i dan danas ili posjete to poraze 2009. prestao. Veliki pozdrav još jednom za sve vas i pohvale za emisiju. Veliki Leka Ivović, da, hvala puno. Da. Leku. Pa bilo je tada, nije bilo ni 26 godina, sam došao u Jadran 2001 na 2002. Došao sam iz 99. na 2000, iz Beča na 2000 na 2001. Pa da. Znači imao sam 24, 25 godina, da. I to je prvo što sam ja rekao da je Jadran, što se tiče moje te karijere u kao golmana u seniorskoj selekciji najzaslužniji. Tamo sam dobio prvi put priliku da kažem ja koji sam važio za jedan najbolji golman, nisam mogao nigde da se nametnem i tamo sam dobio priliku. Nisi imao krizu te? Nisam nikad imao kao i krizu da prekinem to, nikad nisam imao. Imao sam to što sam ti rekao, što sam dobio, razmišljao sam se da 2003. tada sam se razmišljao da počeo su pripreme, bio sam drugi golman reprezentacije. I tad sam se razmišljao posle krajanja, ako ne budem prvi golman, da prekinem da branim za reprezentaciju, jer sam mislio da mi sam pravi onda da mi ništa ne donosi ako, i ne donosi drugom golmanu, ne donosi nešto reprezentacija, sem ako nije, ako ne braniš. Ne, sem ako nije onako čisto kao radi reda ubačen tu ili kao neki mladi jako talenac sa 17-18 godina. I onda tu se desilo u Kranju sam imao onako čvrsto sam imao odlučio, tad sam ja mislim nekome rekao iz uprave Jadra, ne znam da je bio Boro Mrači, ne mogu setim, sa nekim sam pričao i rekao sam ako ne budem branio na Evropskom da neću više ići na pripremu, da ću napustiti tada. Ali nikad nisam imao, nikad mi nije padalo na pamet da prekineš karijeru. Da prekinem karijeru, da. I onda sam tu imao savete, možda čak bi tada napustio reprezentaciju da nije bilo pokojnog oca. On mi je tad natero i na početku pripremu, teo sam odmah na početku pripremu da odim, da. I on me tada, razgovarao sam sa njime i on mi je rekao da do Kranja izdržim i da posle Kranja ako hoću da da napustim. E to je tad bilo prvih nedelju dana što je bilo, tu sam imao savete od njega. A ko je ovaj golobradi? A golobradi je Leka Ivović. Da. 2009. godina bili smo povređeni ja i on, ali je bio on jači u toj povređeni. Ja i on smo imali povređenu ruku, nešto bili i on mi je prvi koji mi je, da, morat ćemo da napravimo revanš. Isto je bilo sa njegovim bratom, isto. Sa njegovim bratom je bio, njegov brat je bio, imao sam isto, neku povredu sam imao koju sam vukao 2005. godine. I onda prvi put kad sam njegov brat bio najjači na brodu, tamo 2500 ljudi, 2500 vojnika i bio je onako kao dosta fizički jak, kao Leka, ne kao Leka jak, ali je dosta jak. I onda je bilo njemu nikad niko nije i onda smo obarali ruke i on meni obori mi ruku. I onda sam rekao na kraju prvenstva kad završi prvenstvo tamo za mene i za njega da probamo ponovo. I onda u autobusu Leka
viče bratu, ja rekao ću se kladiš na brata, on kaže, on viče brat, brat, je mogu, kaže, ovaj moj. I onda smo se kladili, međutim, kad je završilo to prvenstvo, ja sam njemu oborio ruku, gleda njega u kafiću, njega nigde nije bilo da gleda. Sad ćemo da vidimo revanš kako će da bude. Pa evo, revanš može sad i da, Leke tu za par dana u Biogradu. Možeš. Taman. Kad završi ovaj final. Kad završi final, final i tamo. Da. Eto, on je sad u punoj snazi, ja. Jeste. Sam prekinuo davno da treniram, ali mogu da pružim, mada nije trajalo 2-3 sekunde, kao što vam rekao, malo je duže trajalo, ali je morao da izreklamira sebe, to sad malo. Neka ga. To mu daje snagu sad i za Final Four. E pa to, pa pogotovo sad su izgubili titulu od Breše sad. Tako pa da. Nije, imaju još sad. Ja mislim, izgubili su. Breša osvojila titulu, dobili su i četvrtu utakmicu. 3-1 za Brešu. Ili 2-1. Ja mislim, Denise, da je 3-1. Da je Breša uzela titulu. E, moguće. Da, ne znam. Izgubili su titulu, da. Ja sam mislio da ima još dve, da treba dobiti, da je, nije bila ta ova nije, četvrta. Nije, četvrta, četvrta. Izgubio reko titulu. E, slušaj, ima mnogo pitanja. Da budemo koncizni sada za svojim pitanjima. I ne znam, možda krenemo. Češ ti, Marina, da kreneš, a? Evo, ja gledam, tražim po telefonu ova Instagram pitanja, dobili smo ih milion. Da znaš, da se spremiš. Ajde, pa kreni ti. Ajde, ja mogu odmah ti pitan da se nadovežem. Dejan te pita da li je tačno si imao ponudu Reka i zašto nisi prihvatio. Ali ajde, budemo ono koncizni. Pa zato što sam dao reč Jadanu tada. Dao sam im reč i imao sam ponudu 2000. godine. Bio sam na razgovoru sa i Kodinovićem i on je tad imao iskrenu želju, sećam se tada da ja dođem i naljutio se na mene što nisam, on je stvarno učinio sve tada, pošto je on tada išao i u Vasinović, on je tada stvarno se polomio, mogu da kažem, i možda se s pravom naljutio, ali tu bi najviše možda ja trebao se naljutim sam na sebe, tu sam ja sebi napravio najveću štetu. Mada je Jadran do te godine i ovo bio korektan prema meni, ali posle naravno svuda se dešavalo da vrlo brzo zaborave neke stvari nekad. Najbolji golman, najbolji igrač svih vremena. Denis Šefik. A ne, najbolji golman. Pa ne znam, golmana sam toliko gledao, ali da kažem, eto, zato što je bio i dobar i Roljan, španski golman koji je pokojni, pa da, iz poštovanja prema njemu, jer je nažalost nastradao onako kako ne bi trebalo da, eto, ali je bio isto strašan golman, tu mnogo je dobri golmana bio, baš mnogo, da, ispominjem Krivokapić, Šoštar, Soro, Danadovi, Hrvat Pavić, šta nam, Roljan isto, mnogo, mnogo sad, neke da ne zaboravim, a da, da ne kažem, nije, ne bi ispao korektno. Jovana Pantović, vaterpolistkinja Vojvodine, čestitemo još jednom Vojvodini na tituli prvaka, kaže, ima jedna priča, ne zna da li istina. Kaže, da li je volao pred utakmicu da uzme Snickers i Coca-Cola? Pa, Coca-Cola da. Snickers kad sam bio mlađi. Znači, istina je, dobro. Da. Da li je istina da kad je potpisivao za Budu, u ugovoru je stajalo da mora dva puta nedeljno u bazen? Ne. Sandi Martelj, bivši reprezentativa Slovenije, kaže, pozdrav u studiju, veliki pozdrav Denisu, jednom od najboljih golmana svih vremena, prava legenda našeg sporta. Kaže, prvo me zanima kako si održavao formu, jer si uvijek bio u super formi, a pričalo se da ne treniraš mnogo, a po izgledu da su bi jači i spremniji od skoro svih igrača. Pa dobro, to je, nekad vam idu, svakome manu možda nađete, a kad sami date povod za neke stvari, onda kad krenu, možda sam ja trebao neke stvari da prekinem, odmah meni je bilo simpatično, pa sam pustio, međutim, to je posle malo uvatilo. Uzelo maha, da. Uzelo maha i onda su oni koji su nisu bili sigurni u sebe, sumnjali u sebe, onda oni uvijek komentarišu nekoga drugog da bi sa sebe sklonili svoje nedostatke. Okay. To ne može sve. Koliko je Max dizao iz benča, čučnje i mrtvog dizanja? Ko? Koliko si dizao maksimalno iz benča, čučnje i mrtvog dizanja? Pa ne znam, nisam radio mrtvo dizanje i čučanje, glavno sa malim težinama zbog leđa i zbog kičme, a šta znam, u benču sam najviše 160 kila digao, to je. Nikad nisam preko toga ni pokušavao, ali... Kad je prošao poslednji put tiket za lepe pare?
kad su marke bile još. Da, ono beš onda, Denis. Kaže, treneri saigrač koga si najviše naučio? Pa da kažem da možda od saigrača da sam najviše naučio, bez obzira što je bio mnogo mlađi od mene, to je Andrija. Andrija, mislim, on je onako... I do duše Ivović je dosta sličan. Andrija i Ivović su dosta slični, iz istog su mesta i dva igrača koja i kad su vrlo nezadovoljna ne pokazuju to u... U službi su tima svakako. Da. I zato je ovaj bio jedan... Mislim, obojica su među 3-4 najboljih igrača na svetu svoje vreme bilo. Samo što Andrija je bio u boljoj reprezentaciji, odabrao bolji put. Crna Gora je imala snagu, ali je isto bilo to što sam na početku spominjao, to malo kao poludivi su i izlazilo to iz... Crna Gora je morala mnogo više medalja da uzme od onih koje je uzela sa tim kvalitetom ekipe, reprezentacije. JBP ili ti naš dragi kolega Predrag Jurišević sa Sport kluba, koji je inače tu negde, smo ga, da, pita šta radiš u slobodno vrijeme, neki sport ili hobi? Pa, šta vam kažem, nemam sad ništa, zadnjih godinu dana nisam ništa radio. Najviše volim da gledam fudbal. Preko dana. Mislim za domaću ligu, nego ovako. Pa ovako, posle najviše volim Juventus, Real Madrid, da kažemo. To su mi onako dve ekipe koje... Pratiš. Da, volim najviše što se tiče. Evropskih ekipa. A saigrač koji bi uvek volio da imaš u ekipi i zašto, to opet onda možda bude Andrija, pretpostavljam. A da, ovo što si me pitao za trenera, ti nisam odgovorio. E, za trenera mi si odgovorio, bravo. Znaš kako, nešto malo što sam video kad sam bio klinac, tadi u Bečeju, činilo mi se da Nikola Stamenić, ja sam jako kratko bio tada na pripremnoj reprezentaciji, ali bez obzira što nisam, činilo mi se da on ima, po onome načinu rada mi se činilo da on ima neko najbolje znanje da formira, da napravi igrača, ne znam kako biti za to kratko vreme. Sad svi nose nešto, svako nosi neki svoj kvalitet. Nena je bio, na primer, veliki radnik. Nena da je mogo, radio bi da mogu da izdrže igrači isto kao Nikola po 10 sati, dnevno 12 da budemo ubad naš. Dok Pera Porobić je naučio od Bate Orlića ono za utakmicu da spremi ekipu za utakmicu, je on bio na primer. Znači on će sve da pripremi, ali Pera Porobić je nasledio od Bate Orlića ono drugo, da kad se desi nešto nikad on nije kriv, nego su svi drugi krivi. On nema nikad nigde, ne znam, ali da spremi ekipu za utakmicu je, mislim da sad ostavili su mi dosta onako i utiska, dosta jak utisak i zadnje godine, te godine kad sam bio u Zvezdi, Vladimir Vujasinović je bio trener Partizana, vrlo često smo igrali sparing treninge. I mislim da je Vujasinović sa Partizanom napravio tada veliki posao sa jednom mladom ekipom gde su radili kao, što kažu, konji, ali mislim da je formirao tu, da je napravio od jedne mešavine mladih ekipa, sa možda jedni, dva. Soro je tu bio najstariji. Soro, Peđa Jokić. I mislim da onako, taj njegov rad je onako dosta ostavio. Vidio sam da ima znanja tog. Dejan Savić je napravio, sam po sebi govori taj rezultat iz prve godine kad je sa Zvezdom. U svim tim okolnostima koje su bile, što se rekli, moglo bi film da se snimi s obzirom kakav je haos bio i sve, i ima je naravno i trenutke da se ne postoji nikad trener da se ne pogubi u nekim momentima,
to takav ne postoji na svetu, ali te godine je Zvezda dobila i Radnički i Jug, koji su bili bolje ekipe od Zvezde. Ja sam siguran za Jug, sad Radnički možemo mi da onako da, pogotovo uz uslove koje su bili, jer prva utakmica ta koja je bila i zadnje kolo sa Radničkim prve sezone u Kragovcu, Radnički je morao da dobije uz to suđenje koje je bilo, koje sam ja siguran 1000000%, ja se trudim da budem objedan, na toj utakmici Andrija bi isključen u prvoj četvrtini, do kraja utakmice, pravom zanje Petar Ivošović, drugi bek, ja sam psovo sudio celu utakmicu, sam teo da prekinem utakmicu, sam mislio da ne možemo da uradimo ništa, međutim on nije teo mene da isključi, a mnogo je više imao razloga mene da isključi nego njih nima. I onda na kraju ta utakmica završila 8-8 i tu sam vidio da možda se onda Radnički dobije sa prednosti domaćeg terena. Radnički da je dobio tu utakmicu, Zvezda je izgubila od Partizana, a Radnički izgubio samo Zvezde. Radnički je dobio Partizana i kući i u gostima, a Zvezda je izgubila Partizana na Banjici, dobila kući i onda je Radnički morao, znači isto po jedan poraz, Radnički morao da dobije zbog međusobnog susreta, nije mu dovoljno bilo nerešeno. Ali je to zadnje finale koje je zaista bilo kod nas u petu utakmica na Tašmajdanu po 2500 ljudi, prvo, treća, zadnja 4000 u Kragovicu, 1500 ljudi, ja mislim da oni davno nisu gledali i tu se i prepoznaje kvalitet onda da ljudi imaju zašto da dolaze da glede. Ja sećam koliko je dece tada bilo oko bazena u Kragovicu i u Beogradu i svega. E to ono najbitnije za afirmaciju, jer je najbitnije da sada shvate isto deca. Gledao sam skoro negde Vanju Grbića da je bio pravo što je rekao da deca moraju do određenih godina da se igraju, da moraju da idu na sport, da provode vreme tu, da ne bi provodili negde drugde, jer to da smo mi jedna od najtalentovanijih nacija na svetu, to nije sporno, ali je pitanje samo da ćemo da održimo to. I kad smo već kod Radničkog, je Strahinja Rašović je poslao legenda najbolji golman, to smo dobili od toliko gledalaca i pohvale i pozdrav za Ljudinu i najvećeg vaterpolista, najvećeg golmana, i sada ne čitam sve, nemamo toliko vremena. Evo, zanima me kako se kao golman pripremiti mentalno pred utakmicu i da li si imao ponude da nastaviš vaterpolo u Americi? Ne, nisam imao ponude za Ameriku da nastavim. Golmanu je najbitnije da ima to samopouzdanje. To je moje neko mišljenje, da oni koji brane na instinkt da su najbolji golmani. Tu da ima najviše šuteva, rukomet, vaterpolo, da ima dosta šuta, golman mora da ima samopouzdanje da bi i kad primi nekad, ja sam i savjetovao golmane neki koje su bile nikad u životu, nadam se, ne, da sam bio ljubomoran nekoga, volio bi da mogu da napravim nekog golmana da bude sad posle mene, da kaže on je šefik je radio sa mnom, ja sam zbog toga. To bi volio isto da mogu da, i vidjet ću da radim na tome sada, dok sam u Partizanu, pa ono sam radio u Šapcu sa golmanom Filipovićem, koji je isto talentovan golman, ali nažalost danas više nema ni jedan jedini tren za golman. Ima to što je ostalo, je ima, neki imaju znanja što, ali mislim da mora mnogo da se radi na tome još. Ima tu par njih koji, da kažem, ono nagoštavaju da mogu da budu treneri za golmane, ali pitanje to sve još. Kažu, šta piješ na proslavama i s kim se najviše danas družiš od vaterpoliste? Šta znam, družim se, ne družim se sa nikime, ono posebno. Aha, nemaš intenzivno. Previše sa, šta znam, sa Jugoslavom, sa Dejanom. Ne vidim se, no sad, na primjer, sa Kuljačom se nisam vidio, kako smo ono Partizanu isto vidimo se često, ali u klubu to je. Da, ja. To je, znači, rad našu klubu zajednički, a ostalo šta znam, Andrija kad dođe on me zove pa se vidim, da kažem da sam se sa njime najčešće vidio, bez obzira što je što je on sada, evo čekam da počne ovaj Liga šampiona, da, šampiona, pa da vidim i neki još i tako.
dosta je zvezdaša ima, pa svi pitaju između ostalog i šta mu je bilo u glavi kad je postigao čuveni gol sa celog terena. Prošli smo to, prošli smo Partizan, prošli smo, da, evo, najdraža klupska utakmica i kakav je njegov odnos sa Dejanom Udovičićem? Pa šta znam, sa Dejanom Udovičićem nemam neki kontakt od te 2008. godine, od tog te olimpijade, nećam se da smo se mi videli par puta, mislim ono uslučajno nemamo, nemamo kontakt neki, tada dok je bio trener on u Kragujevcu, možda smo tad progovorili neke par reči u vezi tih utakmica koje su bile, ali ništa da kažem. A šta je bilo pre toga još? Prije toga bila omiljena klupska utakmica. I tamo ću da se nadovežem sa kim je najviše vremena provodio na takmičenjima kada je bio s reprezentacijom. Pa šta znam, kad sam bio takmičenje prvi par godina, ono, bio sam sa Kuljačom u sobi i na olimpijadi tada 2004. najviše sam tu provodio, ono, šta mislim. U tom olimpijskom selu, uglavnom je, ono, igrali smo karte u isto, to isto smo zgradi svi, onda... Da kažem ono da sam sa njime bio u sobi, sećam se tada da sam sa njime odlazio na te, na doručak, ručak, večeru. To nam je falilo malo te zajedničke neke energije da idemo svi zajedno. Tu sam počeo da sumnjam, tu sam počeo da vidim neke stvari, tad sam, sećam se, pričao sam sa Željkom Obradovićem. On je bio selektor. Gregorski, da, i... Mnogo sam stvari naučio od njega što se tiče u kratkim crtama kako on znao da objasni neke stvari. I onda vidim da boga mi ti treneri, pošto sam upoznao i Radonjića koji je sad trener Zvezde, Duška Vujošovića, naravno vidim da treneri u košarci imaju zavidno iskustvo i znanje. Mhm. Koja je na dosta, dosta visokom nivou. Mnoge stvari nikad nisam čuo što se tiče... A na što misliš? Na košakaško suvo znanje, nego ne, na... Ne, nego na generalno, koje da. Znači za sve sportove. Da. Zato kažem, nikad nisam kako čuo... Kako se kreira ambijent, tako, odnosi... Nikad nisam čuo od naših vaterpolo trenera neke stvari koje sam čuo od nekih košakaških trenera. Uh-huh. A mislim da to... Da su neke stvari apsolutne za sve sportove... pogotovo u vezi atmosfere i načina funkcionisanja da, nas da. unutar ekipe. I kažem to, sećam kad je bila ta olimpijada 2004. Samo mi jednu stvar rekao Željko Obradović tada, pošto smo bili u menci. On je bio nervozan jer je ekipa u košarci ispala u grupi. I onda on pokazao, kaže, evo viš, Argentinci u košarci idu svi zajedno na doručak, ručak večer, Mađari u vaterpolu, Hrvati u rukometu i nije slučajno onda posle toga da su svi uzeli zlata na tim takmičenjima. Ovo bar što se tiče nas išlo po dvoje, troje, neka četvora, najviše ako odemo naš zajedno, nećam se da smo jednom svi zajedno otišli na interesantno, na ručak, na večer. Pa. Nemamo više mnogo vremena, ali imam još evo pitanje, da li si još uvek zaljubljeni kao automobile? I da li si se u finalu Kupa šampiona toliko umorio da ti je pao šećer u poslednjoj četvrtini? Da. Nije mi pao šećer, nego me je uvotio grčom. To je verovatno možda posledica toga. Da, jeste u finalu Kupa šampiona. Zadnje tri minuta mi je uvato me grč svako malo u nozi kad Jug imao napad. A automobili? Da, sad se upravo spremam da kupim jedan auto, pa ćemo da vidimo da li će biti dovoljno brzo. Dobro. S obzirom da je David takođe golman, ali fudbalski, Denis jako voli fudbal, za koji inostrani klub bi voleo da zaigra njegov sin jednog dana? Da li dalje veliki navijač Reala, to smo spomenuli, i da li mu i dalje skoči pritisak kada David igra neku važnu utakmicu? Da. Da. To je jedino da mi iskače pritisak. Kad gledam njega na utakmici, pa dobro, mislim, to ja sad gledam na njegovim utakmicama, se jedino tresem, na mojim se ne sjećam uopšte da... Jedino što se sjećam, imao sam tremu na prvoj utakmici
kad su igrali Zvezda Jadran, ja sam branio za Jadran, to mi je prva utakmica na 25. maju, tad sam imao tremu. I posle toga se nećem da sam imao tremu, možda protiv Rumuna, prvo kolo na Evropskom, ali nešto nisam, ono, znam, ono, sam se nervirao pred, ali da sam imao tremu, onako da se tresem, baš da mi je ovo, nisam imao nikad. A kad gledam sina, moram, nekad moraju da se pije tablete za smirenje. Hoće da pravim za Partizan jedan? Pa nadam se. Dobro. Mnogi vaterpolisti aktivni i oni u penziji imaju parolu da ne vole vodu, da ne ulaze u bazen ili more, a on je svojevremeno izjavio da uživa sa svojim decom u bazenu svog porodičnog doma. Da li dalje voli vodu ili se nešto promenilo? Da, naravno. Imamo to, čekaj da imam da li... Mislim da smo manje više sve kroz već naš razgovor. Da li se više plaši utakmice sa Barcelonetom nego finala? Pa da, to je rekao da, da, je, bilo, rekli, jeste. Da je bilo teško, teško. Pa da, to jeste, to nisam postio, to sam izjavio bio da aha. Ta utakmica, jesam, bojao sam se više te utakmice. Aha, jesi. Zato što je Barceloneta dobijala sve lagano, sve ekipe do tada, brzo su igrali to, a mi smo bili onako malo teška ekipa, mlada, ali nije, brzina nam nije bila glavna karakteristika. Ja, kažem mi, ti, verujem da ti prija, što je, eto, 43 sagovornika pre tebe smo imali ovde i manje više da su, da je većina kada su, kada smo ih pitali za najbolje golmana sveta, svih vremena apostrofirala tebe. Ili ti, verujem da, su ti to najlepše priznanje kad dolaze, a zaista je bilo ovde mnogo velikih, velikih igrača kroz generacije koji su, onako beležili istoriju ovog sporta. Pa, drago mi je, naravno. I to, a i dobili smo poruke i od Zvezdaša, i od Partizanovaca, i jedni i drugi te hvali i vole. Jako si veliki grobar, ujedinio si ovaj, i Zvezdaša i Partizanovaca. Da, neko napisao. Ne, to ne može ujediniti. Je li, ima toliko ovaj, komentare i najveći Zvezdaš među grobarima i pohvala i ja ne znam stvarno da ne čitam sad sve, ali i jedni i drugi si zaista ujedinio. Barem kod nas sada. A čekaj, sada nisi mi rekao ćerka Nina, ili ona ima... Ima ona gimnastika, ili tako? Nije, ona je trenirala do pre par godina, ali je prekinula. Mislim da bi bila odličan gimnastičar, ali je... Završila karijeru. Prekinula, da. Mislim da bi ona bila dobra šta god isto da se bavila bilo kojim sportom, ali je prekinula. A tatina me zimica, pošto je devojčica. Pa da... Ništa, mi za kraj uvek ostavimo porodicu, jer bez porodice ništa, tako da evo pozdravljamo ih ovim putem. I šta drugo da ti kažem, sem da ti pitam kako ti se sada čini? Pitala sam te na početku kako se osjećaš u studiju, kako ti se sada čini intervju? Odlično. Sve kako treba. Ja sam tu uvek na raspolaganju. To mi je drago da čujem. Kako da se god vidim. Da su pitanje. Jedino što nismo, još nismo Nešu, ovaj, a mislim da je Neša utkao sebi i, generalno u vaterpolu. Otac jeste, je, da. Sigurno da ja ne bio to što sam bio da nije bilo njega. Jer ono što sam savete dobio od njega, nisam mogao nigde. Vi savete možete da dobijete, ja to spominjem uglavnom sinovima od mojih prijatelja, uglavnom kroz život je jedino porodica sigurno. Svi saigrači sa kojima sam igrao mogu da mi daju savet iz ove zone namere, a jedino porodica možda pogreši iz dobre namere ako i pogreši. Zato je uvek taj savet porodični, ljudi treba se držati toga i odatle da crpe, da vuku snagu i sve. To je to, najbolja poruka. Hvala ti, Denise. Šta da kažemo, pa evo, ugostili smo stvarno nego najboljih svih vremena, nismo stigli sva pitanja gledalaca da pošaljemo. Pa ostavljamo nešto za drugi put, mislim, ja mogu samo za... poželim Denisu da ostane svoj kao što uvijek je bio i da se drži nekog svog pravca i da pomogne i Partizanu da se vrati na neke puteve stare slave. Trudit ćemo se to sad, je Partizan u najgore situaciji. Mislim, ide ona na bolje, ali treba će vremena. Ok. Ništa, šta da vam kažem, nadam se da ćete uživati u intervju sa Denisom Ševikom, šaljite nam komentare i čekajte sledeći četvrtak, tako? Baš tako, verovatno će biti neko od aktera ovog velikog finala koji se igra u prvenstvu Srbije, ali o tom potom. Hvala vam na pažnji, prijetno.